Emisiju posle ručka, danas razgovaramo o nečemu što ne može da se zaboravi, čak nećemo reći ni da ne sme da se zaboravi, jer se zaboraviti neće. Ceo događaj od 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i dalje ostavlja neki eho. Najteže je, i to samo oni znaju, roditeljima dece koja su stradala, i sada kako prolazi vreme i prolaze raspusti, oni nailaze na nove izazove kako živeti sa tim bolom. Ono što je nama ostalo da pretresemo sada kada su se koliko toliko smirile strasti, jeste gde je to sistem pogrešio, da li je sistem pogrešio, za šta su uopšte odgovorni roditelji maloletnog ubice, šta se sve dešava i tim ljudima, jer svašta se izdešavalo od tog dana. I sad onako iz nekog drugog smirenijeg, možda čak i mudrijeg ugla, da sagledamo šta je to što nam je činiti i što hitno mora da se uradi. Da bi nam bilo jasno šta treba da radimo nadalje, moramo da vidimo šta je to što se zaista desilo. Po onim prvim utiscima, ceo maj se samo o tome govorilo, ni po čemu se nije odavalo da je maloletni ubica na bilo koji način mogao da skrene pažnju na to šta je sposoban da uradi. Sa nama je gospodin Nenad Šipka, dobar dan i dobrodošli. Počele su neke priče koje se ne dopadaju i to jeste deo jedne opšte rasprodaje bola i zaista i portali negde nemaju i dalje nemaju zadršku, pošto su prestali da govore i da prodaju tekstove na račun emocija, roditelja i ubijene dece. Onda su počeli uopšte da govore šta je to što se tamo desilo. Pa često govore da onaj snimak Nesrećni pucnja ne odgovara onome šta se zaista desilo, da je u samoj učionici bilo neka druga situacija sa nekim potpuno drugačijim scenarijom. Koliko ste ispratili i da li uopšte postoje nelogičnosti između onoga što se desilo sa onim što je izašlo u javnost? Pa kao forenzičar koji se bavi isključivo sudskim predmetima, ne dajem previše na značaj ono što se prikaže u medijima. Znači, to možda bude samo informativnog značaja, naprimjer snimak izvođenja maloletnog ubice iz škole, stavljanje onoga puljače na glavu da mu se zatamni lice, meni ništa ne znači. Kako se događaj odigrao, pa mislim da ovde ne bi trebalo da postoji neka teorija zavere, ali ovde je već sve jasno da je učinilac tog dela to maloletno lice. Kako se stvarno desilo, vidjet ćemo kada bude otvoren, u stvari neće biti otvoren sudski postupak i ja sam bez veze krenuo. Znači, ovde nema krivične odgovornosti, on nema 14 godina, neće biti sudskog postupka, ali ono što ne možemo da izbrišemo i što je sigurno zacrtano, to je da postoji 10 žrtava. I tih 10 žrtava su zapravo, te žrtve su ono što da se opominju, da se to više nikada ne ponovi. Povodom ovog slučaja, kao što znamo, bila je skupštinska rasprava u kojoj se razgovaralo o objektivnoj odgovornosti ili o krivici, da li je sistem zakazao ili ne. Sad ne bih tu prepričavao, svi su koji je želeo gledao skupštinska ovo zasedanja. Videli su rezultat toga da je doneta odluka da nema objektivne odgovornosti konkretno ministra policije. Ja bih ipak na tome ostao da to ipak pravnici koji su vičniji o tome da daju neki sud. Ovo zaista je problem koji je suviše dubok. Kao što sam rekao, u dve emisije sam učestvovao gde smo razgovarali o ovome. Ovo je problem suviše dubok da bi ovde bilo i ovaj sastav ili neki drugačiji sastav, da bi iznao neko univerzalno rešenje kojim ćemo rešiti probleme koji postoje, ali definitivno po meni sistem jeste zakazao, pravi sistem. Možda ovaj sistem koji sada funkcioniše nije zakazao, ali treba da bude ovakav sistem. Ali sistem u kome đaci mogu da maltretiraju profesore, u kome nema nikakve mogućnosti da profesori, da direktori utiču, da na bilo koji način kazne neko ponašanje koje odstupa od nekog uobičajenog ponašanja, ne znam, to ostavljam stručnjacima drugi profila da se izjasne, ali po meni ovo ne ide ka dobrom. Sa nama je advokat Zora Dobričanin koja i zastupa jednu porodicu
čije je dete stradalo u tom događaju. Hvala vam puno na učešću u današnjoj emisiji. Šta očekuju roditelji? Ovo zaista pitam zato što ta bol kroz koju oni prolaze menja oblike, ali evo kreće nova školska godina i često pomislim na tu decu i šta je to što sa čime tek treba ti ljudi da se suoče, da te dece nema, da se neće vratiti, da je prošao raspust, da kreće nova školska godina i tako dalje. Jer oni zaista osjećaju da su za celu situaciju odgovorni roditelji maloletnog ubice. Ja ću sad da vam kažem da sam ja upravo došla sa sastanka sa mojim klijentima i ovo što ću reći govorim uz njihovu saglasnost i oni su se konsultovali i sa drugim roditeljima, a to je da roditelji ubijene dece ne žele da ikada iko zaboravi imena njihove dece i to što se tamo desilo. Znači, svi zauvek treba da pamte da su tamo stradali Ana, Adriana, Angelina, Bojana, Mara, Sofija, Ema, Katarina, mali Andrija i veliki njihov zaštitnik Dragan. To je nešto što treba zauvek svi da znaju i to je nešto što treba da opominje, to je nešto što treba da stoji na naslovnim stranama svih medija, a da se prestane sa veličanjem i stvaranjem mita o dečaku ubici. Približava se školska godina, roditelji takođe imaju ideje, imaju i sastanke sa školom, da jednostavno taj deo škole bude pretvoren u memorijalni centar, jer ko će još moći da uči i da se koncentriše u učionici gde je stradalo najviše dece u Srbiji posle Kragujevačkog oktobra i ko će još moći da, prolazići kroz hodnik gde su stradali njihov čuvar i zaštitnik Dragan iz obezbeđenja i dve devojčice od kojih je jedna bila peti razred, nije ni poznavala ovog ubicu. Dakle, ko će još moći da se koncentriše kad tu prođe? Tako da roditelji žele to i mi u tom smislu očekujemo podršku i onih koji su za to nadležni, očekujemo i podršku u medija. Kada se dešavaju ročišta, dogovori, sastanci i tako dalje, ja sam čitala izjavu jedne od majki koja smatra da je to dete neshvaćeno, nelečeno. Nelečeno je izraz koji je više puta ponovila i osjećam da osjeća odgovornost tih roditelja. Koja je zaista pravna odgovornost tih ljudi i sve ovo što se dešava sa njegovom majkom, da joj se ne dozvoljava izlazak iz zemlje, prodaja nekretnina. Da li je to objektivno u odnosu na ono za šta se smatra odgovornom? Sve ono o čemu se vodi, što imamo u sudskom postupku i sve detalje vezane za sudski postupak ja neću iznositi. U ovom trenutku u toku je istraga protiv oca, to znamo. Vodi se i krivični, odnosno istraga i protiv majke za drugo krivično delo. Ubica se, dečak koji je ubica, nalazi se u ustanovi u kojoj jedino može da bude u ovom trenutku. A sveobuhvatna istraga se vodi od strane svih nadležnih organa, službi i tako dalje. Tako da mislim da i očekujem da će tu biti još stvari. Mi smo tek sad uspeli da dobijemo neke važne rezultate istrage i tako dalje, pa smo sad mi na terenu da stavljamo određene predloge i tako dalje i tako dalje. Mislim da je ovo slučaj koji zavređuje sveobuhvatnu brigu i pažnju i upotrebu svih resursa od strane celog društva i ukoliko zatraže i ukoliko naši organi gonjenja zatraže pomoć i od svih u okruženju i od svih u svetu i posebno društvenih mreža i tako da, vlasnika društvenih mreža i tako dalje. Tako da mislim da ćemo mi ovde doći do još mnogo važnih podataka i da ono u šta verujemo to je da neće ostati niko sakriven ko je na bilo koji način doprineo
da se desi ovo što se dogodilo u školi Vladislav Ribnikar 3. maja ove godine i gde je stradala četa đaka u jednom danu ničim, a da pritom ničim nisu bili krivi. Zato vas sve molim da zauvek zapamtite imena Ana, Adriana, Angelina, Bojana, Mara, Ema, Sofija, Katarina, mali Andrija i njihov veliki zaštitnik Dragan. Vidim da ste shvatili, ali u nastavku bi voljeli o tome da razgovaramo. S jedne strane, vi jeste u kontaktu direktno sa roditeljima, dece čije imena ste nabrojali, nabrajat ćemo ih sigurno. Posebno sad kad ste nam rekli da je to očekivanje roditelja, naći ćemo način da se i na drugi način predstavi svako od te dece. Sa druge strane je ogromno interesovanje, očekivanje nacije i na vama je da iznesete pravdu u ime svih onih koji su i dan i dva kasnije bili zanemeli od bola i hvala vam na tome, ali govorit ćemo o tome i u vidu pritisaka, jer ovo nije daleko toga da je običan predmet kao bilo koje drugo ubistvo. Mi imamo i mi svi trpimo, dakle, velike, ja sam iznenađena odsustvom empatije pojedinih građana koji se javljaju na društvenim mrežama i tako dalje. Dakle, to sa potpunim odsustvom empatije gde govore jako ružno o svima nama punomoćnicima koji se borimo na strani roditelja, a čak se pojavljuju i neki užasni tekstovi gde se, da tako kažem, žargonski prozivaju roditelji da u smislu nisu oni jedini vlasnici bola, da nemaju samo oni pravo na bol i tako dalje. I to ima više onih koji se tako izjašnjavaju. Malo je da kažem da sam zgrožena, jednostavno nemam reči za to i to je nešto što veoma, veoma, veoma duboko pogađa roditelje koji su i onako preterano osjetljivi, opravdano zbog svega što im se desilo, ali koji su toliko dostojanstveni i toliko vredni svakog poštovanja da tu zaista nemam reči. Ako postoje bilo koji još način da se podrže ili da, ja ne znam, mi smo čuli jednog od roditelja koji kaže da mu znači podrška nacije. Naravno. Nisam znala da postoje ti ljudi sa toliko... Naravno, tih ljudi srećom pa nema, oni su u manjini, ali ih ima. Možemo i da vam pokažemo i da vam pošaljemo sve to. To su posebno opasni ljudi. Sigurno sam da ćemo se toga dotaći. Ti ljudi koji podržavaju, koji na taj način praktično podržavaju zločin, su i gori od samog direktnog izvršioca zločina. Slažem se sa vama. Evo, gospodin Popović je danas sa nama. Da li se vi slažete da su ljudi koji na bilo koji način kritikuju ili se bave analizom, generalno rečenica da roditelji ubijene dece nisu vlasnici, jedini vlasnici bola i tako dalje, koliko su oni opasni i koliko njih treba da istražimo i da ispitamo? Sada ne govorimo o deci koja su na TikToku prihvatila kao izazov samopodršku. Ovo su ozbiljni, opasni, odrasli ljudi. To su odgovorni pre svega ljudi koji su to izjavili. Ja ću imenovati tu osobu, to je Marinika Tepić, koja je predvodnik ovih, nazovi nekih demonstracija u gradu, stop nasilju, ne znam ko je za nasilje, pa da bi oni nazvali svoj pokret stop nasilje. Mislim, to je malo apsurdno. To su, po meni, psihotični ljudi, ljudi koji nisu svesni onoga što se desilo u ovoj školi Ribnikar. Ja mislim da nisu svesni, jer jedna svesna, razumna osoba takvu glupost ne bi mogla nikada da javno kaže. A najveći štos je što je takoj osobi poklonjena velika medijska pažnja u ovoj zemlji, nažalost, i što ona nema malo pristalica, kao što Zora kaže, ona ima dosta pristalica. Dobro, ali ne mora da znači da se svi slažu sa ovakvim tim rečima. Ja ne znam, ja to ne, samo da završim, Zoro, molim te, gubi misao. Mi možemo to pročitati na telefonu, nije to problem. Nego je problem što je ta žena šef poslaničke grupe u parlamentu Srbije. To je ono što je opasno. Ajde da probamo da ne politizujemo. Ne, ja uopšte ne politizujem. Ne znam odakle ti to da ja to politizujem, nego pričam da je ona šef poslaničke grupe. A ona je to izjavila, nisam ja izjavio.
Ja to uopšte ne politizujem. To je pod broj 1. Pod broj 2 treba ostaviti nadležnim državnim organima koji se bave ovom istragom da istragu sprovedu na miru bez ikakvih spoljnih pritisaka i da se to upravo ne politizuje. Sprovođenje istrage. Tako što ćeš napadati ministra policije bez jednog argumenta, direktora BIA i drugih bezbednostnih službi. Njihov posao je da odrade istragu kvalitetno, da stvarno nađu da li postoji pravi motiv koji je iza ovoga zlodela koje je počinio ovaj mali monstrum. Znači, nikakve izjave, nikakve komentare ne davati dok se istraga ne završi. I naravno, za to sam da se obavezno uradi kvalitetna rekonstrukcija celog ovog događaja da bi se znači izbegle koje kakve špekulacije ovo što je Zora navela i Šipka što su naveli da se to ne zloupotrebljava, te bilo je ovako, te nije bilo ovako. Odradi se kvalitetna rekonstrukcija ako treba i slažem se apsolutno sa Zorom potražiti pomoć od stranih službi, pre svega službi koje imaju kvalitetnu forenziku, koji imaju kvalitetne forenzičare. Evo imamo ovdje vrhunskog forenzičara našeg gospodina Šipku, ali da bi to bilo, da kažem, nekako neutralno i dobilo na nekom značaju, pozvati ako treba forenzičke stručnjake iz Amerike, iz Velike Britanije, Francuske, da se stvarno napravi jedna ozbiljna priča i da se na ceo ovaj događaj u tom istražnom smislu stavi tačka. Da se kaže desilo se to i to, zbog toga, toga i toga, na taj i taj način. Mene samo zabrinjava što se ovaj slučaj u Mladenovcu na neki način zataškava, gde postoji objektivna odgovornost državnih organa. Zašto? Što je ta bitanga koja je pobila te ljude u Mladenovcu, jedna bahata, osiona, nevaspitana, primitivna stoka, koja je godinu dana pre tog događaja udario policajcu šamar na javnom mestu, i tužilaštvo nadležno nije reagovalo. Nije ga on udario privatno u kafani da su sedeli, pili pa se potukli, nego kad ga je zaustavio u saobraćaju da uradi kontrolu zbog njegove bahate vožnje, on izašao iz kola, udario šamarčinu policajcu i udaljio se sa lica mesta. Nije pokrenut nikakav postupak protiv te osobe. E tog tužioca koji je nadležan bio za to, treba ili tužilaštvo pozvati na odgovornost i ministra pravde pozvati na odgovornost, zbog čega protiv te bitange se nije podnela krivična prijava za napad na ovlašćeno službeno licu u obavljanju poslova bezbednosti. Jer verovatno bi bio u pritvoru, bio bi osuđen do sada, jer to je čista situacija bila. Imate oštećenog, imate izvršioca, imate očevica događaja kolegu njegovoga i to ne bi trajalo dugo suđenje. E tu treba tražiti odgovornost nadležnih državnih organa. Mi smo to radili i sigurno ćemo raditi ponovo ceo taj slučaj, ali kao odvojeno odnosno na ovo. Sa nama je gospodin Nebojša Savić, dobar dan i hvala vam što ste se odazvali za ovu današnju emisiju. Koliko vi smatrate, objektivno odgovorne roditelje maloletnog ubice? Mi imamo neko ponašanje, bilo koje ponašanje u toj situaciji je neobično, čudno. Da je majka odlazila kod njega, bilo bi neobično. Majka nije odlazila i to je neobično. Žena se nalazi u takvoj situaciji da treba da spase život svoje ćerke, tu postoji još jedno dete, ne želi da se odrekne svog deteta i to je jasno kao dan. Sa druge strane, joj se ne dozvoljava ni izlazak iz zemlje, ne dozvoljava se ni prodaja nekretnina. Jedini način da spase bar to drugo dete jeste upravo po meni, odlazak iz Srbije i da to dete nastavi da živi negde drugo. Da li je to pravilan izbor i da li je to realna kazna za nešto šta se uopšte i smatra njenom odgovornošću? Ima više aspekata odgovornosti. Prvi je krivična odgovornost eventualna, mada majci je vrlo teško naći mogućnost da krivično delo zanemarivanja maloletnog deteta, ali vrlo, vrlo teško je podvesti po to krivično delo. Otac je procesuiran za izazivanje opšte opasnosti. Najteži oblik, to će Zora verovatno posle i bolje pojasniti, to krivičnog dela koje je popisan kao posebno krivično delo.
i tu će biti vraški teško dokazati krivicu. Imamo onda drugi aspekt krivicije je građansko-pravna odgovornost. E, tu je najteža vid građansko-pravne odgovornosti taj što oni odgovaraju za dela koje je počinio njihov maloletni sin u potpunosti i odgovaraju sa svom svojom imovinom. I tu nema nikakvog pardona. Oštećeni imaju pravo da naplate i pretrpljene duševne bolove i materijalni gubitak i sve vidove štete da naplate iz njihove imovine. Oni imaju puno imovine i pravično je da im se ta imovina oduzme i da se oštećeni prvo naplate iz imovine roditelja maloletnog ubice, pa potom postoji i odgovornost države koja je objektivna, što nije sprečeno da dođe do takvog krivičnog dela i koja se podrazumeva. Čak i država bi trebala da plati naknadu štete i država morala bi da plati naknadu štete i u slučaju ako ne dođe do zaštite prava na život u formalnom smislu. Zahtev za naknadu štete za naplatu odštete zbog kršenja prava na život u formalnom smislu moguće ako istraga nije delotvorna, ako nije efikasna. Znači i ta postoji mogućnost. Naravno, ja u ovom trenutku, pored one moralne treće dimenzije, koja po mom mišljenju i božije dimenzije, koja to sve uključuje, mislim da je ona treća božija kazna i božiji sud nešto što je nemoguće izbeći. Zar to nije nešto što im se već dešava? Dakle, to su negde trenutno najcrnje imena u Srbiji su upravo imena njegovih roditelja. Imamo tu sreću, Bogu hvala, pa da se bar to dete, devojčica, ne pominje. Oni već žive nešto što je ne mala kazna. Ja iz jednog drugog slučaja, jedan moj klijent koji slučajno se preziva Kicmanović i poznat je književnik naš i da ga ne mogu ne pominjem, je preživeo pakao samo što zbog prezimena i zbog prozivki neargumentovanih, ali i zloupotrebe ovog strašnog događaja, strašne tragedije u razno razne političke i svake druge svrhe. I kad kaže, malo pre kad koleginica Zora rekla ono što je rekla, da se to, šta žele roditelji, ja sam u 10 slučajeva imao, bio sam punomoćnik oštećenik. Ova država treba da se pobrine, da se zaštite interesi onih roditelja i uopšte oštećenih u takvim postupcima. Vi znate kroz kakav su pakao provučeni i kakvo blato su provučeni roditelji vojnika gardista. Cela država je pokušavala da njihovu decu satanizuje, da od njih napravi homoseksualce, mentalno zaostale, sve da bi zaštitili jednog istražnog vojnog sudiju, sve sa ciljem da se zaštite propusti države. I slična je situacija se dogodila i u slučaju vojnika Kostići. Nedavno mi je Ustavni sud Srbije doneo jednu odluku gde priznaje da je to roditeljima, u stvari majci i sestri tog vojnika, pošto je otac tragično stradao, Dragana Kostić, povređeno pravo u materijalnom smislu na život. A ono u formalnom smislu prelazi preko tega. Ali ja sam već pokrenuo pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu postupak zbog povrede prava u formalnom smislu tim ljudima i sud je zasnovao nadležnost i meritorno će odlučiti. Znači, ova država mora mnogo više pažnje i svi mi da posvetimo tim ljudima koji su izgubili svoju decu. Ne da im dosipamo so na ranu, ne da od njih da ih prozivamo. Pazite, biti punomoćnik nekome koji je izgubio na taj način dete je strašno teško. To je najteže što postoji u advokaturi posao. Ja vam garantujem da ništa nema teže nego gledati te roditelje i s njima razgovarati. A onda neko da dođe da kaže i da te prozove zbog toga. Ja nikad nisam naplatio ni jedan dinar oštećenima. Izvini, samo da pročitam. Hajde, molim. Neka ne političarka, nego meni nepoznata ženska osoba je napisala između ostalog na portalu jednom poznatom: neki roditelji te jadne dece odlučili su da miniraju svaki pokušaj da dođemo do istine. Pazite, molim vas. Ko se pobuni protiv njih, čeka ga linč. Na mrežama ili u medijima izgleda kao da su samo oni
nekoga izgubili pa su postali nedodirljivi. Šta reći nakon ovoga? Sada vas pitam. Šta reći nakon ovoga? Rekli ste u jednom momentu... To sam malo pre saznala i šokirana sam, zaista. Rekli ste da u jednom momentu da to pogađa roditelje stradale dece. Kako ne? Koje su ovo reči? Koje su ovo optužujuće reči da roditelji ne žele da se istraži smrt njihove dece? Koje su to reči? Kakve su to reči? Ajmo da vidimo onda i kojih su to ljudi. I kojih su... I dalje će se to događati. Ja znam iz slučaja i Jelene Marjanović kakve optužbe, kakva podmetanja sam sve preživeo. Šta su mi sve radili, šta mi je radio jedan branilac koji je izmišljao, koji je bio tužen za uvredu. I koji je izmišljao na postupku da sam ja išao, na primjer, da kod ove jedne nestale devojčice, roditelja Vites, kako se zove, Barbara? Barbara Vites, da ja nudim usluge ljudi moji, taj čovjek koji je ugledan advokat, toliko izmišljotina, toliko gluposti je izneo i u teških reči, znajući da je okrivljen u tom postupku i da možda radi šta hoće i znajući da ne može nikako da bude osuđen u ovoj državi on. Ali ja sam istrpeo te uvrede i evo i sad pozivam roditelje Barbare Vitez da ako su me ikad videli uživo, da se javi i da kažu da li sam ikad nekakav kontakt s njima imao, jer taj čovek pretenduje na mnoge stvari u državi. I gledajte, to su strašne stvari kad ti kreneš kao punomoćnik oštećenih vojnika i Kostića i iz Topčidera i Žarkovića. Ja sam doživljavao neverovatne stvari, neverovatne prozivke, neverovatne optužbe. Neverovatno je stvarno. To je potpuno neverovatno. Ja iskreno mislim da su to mnogi, uglavnom neki lažni profili ti neki na nekim društvenim mrežama, ali ovo je osoba sa imenom i prezimenom i pritom meni nepoznata. Potpuno prvi put čujem i čitam to ime i prezime. Mislim, to su mi roditelji pokazali, ja ne bih to ni pročitala, pa naravno. Dakle, definitivno ih to pogađa. Je li ima neki način da ih zaštitimo od toga, ovo što se dešava? Pa, postoje pravni način i naravno. Ali bi morala država, tužilaštvo, svi mi da tu stanemo i da kažemo u jedan nepropojni zid ljudi, ne do Bog, nikom to se desi. A ovi idioti koji... Ja iskreno uopšte ne mogu da verujem da sam to pročitala. Ja uopšte ne mogu da verujem da su ljudi koji... Da postoje ljudi koji su spremni za bilo koji cilj u životu. Za bilo koji cilj u životu da se sa ovim kockaju ili da ovom pišu na ovakav način i tako dalje. Pa protiv advokata, zašto smo mi rekli ovo, zašto smo mi uradili ovo i tako dalje. Mogu da vam kažem, u ime svih mojih kolega, da svi smo mi u nekoj vrsti srodstva ili nekih kumovskih odnosa sa oštećenima i tako dalje. Svi mi spadamo praktično u širi krug oštećenih, jel? Tako da tu niko ne radi za tu neke pare ili ne znam ni ja šta, tako da mislim da to treba da se zna. I još to isto što kaže i Savić. I također postoji prozivka zbog toga što je pokrenut postupak pred po građanskoj tužbi, pred parničnim sudom i tako dalje. Pa gde da pokrenu postupak? Upravo ono što je kolega Peđa rekao, najšira vrsta odgovornosti je ta građanska odgovornost gde roditelji potpuno odgovaraju za postupke dece. I sad, ako već ne može da bude kažnjen na ovaj način, jel, pred krivičnim sudom, jer se nalazi u zoni komfora od krivične odgovornosti jer ima ispod 14 godina, onda makar neka i na određeni način snosi ovu vrstu odgovornosti, jer realno u krajnjem slučaju on je nasled taj maloletni, odnosno to dete ubica, sad već mogu reći maloletni ubica, je naslednik buduće te imovine. Je li tako? Tako da, ali vi stvarno mislite, evo sad vas pitam kao pravnika, sve što sam rekla stvarno mislim. Da li će to dete ikada dočekati slobodu? Mene je to apsolutno, ne znam kako da vam kažem, ja to... Ja uopšte ne razmišljam o toj mogućnosti, iskreno, ali to što neće dočekati slobodu ne znači da neće moći da postane bogati naslednik. Pa koja su onda, dakle, iz danas jedne institucije, sutra možda zatvora, koje su onda, šta on ima od toga što je bogati naslednik? Pa nije sve jedno da li imate u zatvoru ili u bilo kojoj toj takvog ustanovi mogućnosti da dobijate velike pakete, da imate novac, da zbog toga što imate novac imate... povoljniji položaj u samom tom krugu lica sa kojima se nalazite ili baš nemate ništa. Znači i u zatvoru je razlika da li si naslednik ili nemaš para, baš tolika. To je, pa naravno.
Ajde da uključimo gledalce. I to su ljudi. Kako ko? Da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja pozdravljam vas i sve u emisiji. Zovem iz Loznice. Kad sam čula temu razgovora, morala sam odmah tražim da se uključi. Naš sin je bratski u Rusiji, u Moskvi, u našem preduzeću Interijer Janković u Loznici i 7 godina. Još ne mogu da dobijem. Još nije pokrenut istražni postupak šta se detetu desilo. On imao samo 37 godina. Nisam ministarstvo spodnje poslova, samo mi odgovori, nije prekinut proces, nisu mogućnosti. Ja ne znam kome da se obrati ovoj državi. Moj sin je služio u vojsku 99. kad je bilo bombardovanje. Dobio produžetak vojnog roka. 16 mjeseci dete bio u vojsci. Pošteno zaposlio se, radio. Htjela je malo više, pošto smo mi penzioneri, aj muž, da zaradi dete, da ne zavisi od nas, otišao je u Rusiju. I tamo je nas rado, ne znamo uopšte pod kakvim uslovima i šta se desilo. Drug koji je bio sa njim rekao je da su pošli ujutru na posao i da mu kao nije bilo dobro. Međutim, njegove stvari, ništa, sve nam je to sumnjivo. To je sve prikriveno, Interijer Janković iz Novog Sada. Jel me čujete? Ja vas čujem, ali ja ne znam kako, šta se uopšte radi, kako se postupa kada se desi taj tip smrti u inostranstvu. Ali možete vi da nam pomognete? Da kažem, da se nastavite, da sad znamo šta nam je bilo sa detetom. Interijer Janković ne priznaje, kaže, on nije bio kod nas u firmi, ja sam zvala. Jer je dete, pošto je bio u Moskvi, tamo dobio posao u našoj firmi, tamo je radio. Što bi mi rekli ovdje u Srbiji na Crnoj. Dobro, šta je vama rečeno? Ali vi imate... Roditelje, ne možemo ništa. Recite nam samo... Za tih 7 godina. Da li ste vi dobili neki izveštaj, potvrdu u kojoj su... Šta je uzrok smrti i da li je sproveden ili pokrenut neki postupak? Da vam kažem, ja sam tražila kod nas advokata koji je, što kaže, u udruženju advokata Srbije, koji je čovjek sposoban, najmoćnije ovdje kod nas u našem gradu. On kaže, vama piše na izveštaj šta je, pa piše, moždani udar. Ali od čega je nastupio moždani udar? Zašto se skrivaju svi detalji iz bolnice? Zašto Interijer Janković ne priznaje da je moje dete radilo kod njih? Sve je to lijepo skriveno. Mi ni danas za njih posle 7 godina ne znamo šta nam se detetu desilo. Nisu vraćeni njegovi stvari, ni njegov telefon, ništa od njegovih stvari nemamo. Možda to jeste za istinu. Je li okončan tamo postupak? Možda se to predmeti? Ne može. Mnogo ima nepoznatih stvari da bismo mogli da damo savjet. Gledajte ovako, dakle za jedan telefonsko uključenje nisam sigurna da možemo da vam pomognemo. Je li završen postupak istrage? Nije, srce moje, pa nije. Ne bi se ja uključila da se vidim da je tema ta... Jadni roditelji koji su izgubili svoju decu, verujte, to je rana koja boli će dok smo ko živi. Ali hoću da znam šta je sa mojim detetom bilo. Znam da je čestit bio pošten, niti je pio, niti je pušio, otišao je da zaradi. Da, evo ovako, čuli ste, gospođi Dobričanin, dakle, treba da angažujete advokata iz mesta u kom se to dogodilo, da bi on došao. Iz države koje se to dogodilo. Ja mislim da je to u inostranstvu, da je to bio ili da je teširan radnik. Sad je pitanje da li je radio u ruskoj firmi, da je bio... Ne, znači, morate da angažujete advokata koji je iz te države i da ispitate sve te stvari, šta se tu... Šta je poznato, šta je nepoznato. Jer preko međunarodne pravne pomoći možda bi delimično nekako bi mogla i da se zasnuje naša nadležnost, ali to je naših sudova krivično, ali to je gotovo nemoguće. Šta ako je okončan postupak? Prvo bi moralo se zna šta se u stvari, u kojoj fazi to sada. Nemamo uzrok smrti i ne znamo da li je nasilna ili obično. Ali gledajte, kad je u pitanju položaja oštećenih uopšte u krivičnom postupku, naš zakonodavac je napravio jedan težak sistemski kvar. Oduzeli smo gotovo sva ovlašćenja punomoćnicima oštećenih. Oni se pojavljuju na strani tužilaštva i čak ako
u situaciji sad u kojoj je Zora, ako tužilaštvo odustane od krivičnog gonjenja protiv oca, ona ne može da preuzme krivično gonjenje protiv oca. Sve, jedino ako nije podignuta veća optužnica, pa odustali su od zastupanja optužnice, onda bi mogli. Znači, oštećeni može nešto da predlaže, ali njegov položaj je tako... Uopšte ne očekujem, bez obzira na... Tako je mizeran i tako je sve... Ne očekujem da tužilaštvo odustane. Pa ne, ali ja kažem primjer. To je to, dovedeni su, punomoćnici i oštećenik su dovedeni u jedan bezizlazni položaj, u jednu situaciju gdje treba da gledaju, promatraju, da pokušavaju da utiču, a niko ih ni za šta ne konstatuje. Na kraju postupka ti možeš da podneseš samo žalbu zbog troškova postupka ako ti nisu dosudili troškove postupka. Ne možeš da utičeš na te... Još jedan stvar, ukoliko je u pitanju oslobađajuća presuda, kad je u pitanju oslobađajuća presuda, vi ako ste... oštećeni, odnosno punomoćnik oštećenih, nemate mogućnost da izjavite žalbu ni zbog kog propusta u postupku, već samo da se žalite na troškove postupka. A vi ne možete se žaliti na troškove postupka jer vam nisu ni dosuđeni zato što, zato što je oslobađajuća presuda. I bukvalno ste došli u situaciju da imate... sljedeće stanje. Da oštećeni sve vrijeme ima neka prava, da kad dođe do oslobađajuće, nema pravo žalbe praktično nikakvo, osim na troškove postupka, ako ih nema. Tako da, ako se ukine presuda, onda se i ponovo pojavljuje tu postupku. I mi sad imamo u toku su, Peđa, ne znam da li znaš, izmene zakonika o krivičnom postupku i lično učestvujem u radu komisije i kao predstavnik Advokatske komore Srbije i u tom smislu se prilično menja položaj oštećenih i mislim da će i osim toga i cilj i razlozi za izmenu ZKP-a su pre svega poboljšanje pozicije oštećenih. To će biti vrlo značajno. A ja ću, ako vam treba, nadam se da mogu uskoro sa dve presude Evropskog suda za ljudska prava protiv Srbije, zbog, jer ovako kako je postavljen položaj oštećenog, mi nemamo mogućnost da sprovedemo efektivnu i efikasnu istragu i država će plaćati naknade štete ako to ne dođe do izmena tih zakona. To me raduje da se radi na tom. Ja sam radio ranije na zakonodavnim inicijativama i znam da mnoge dobre ideje, mnogi dobri predlozi u kojima se svi usaglasimo, kad dođe u parlament, odjednom nestanu sa dnevnog reda, izbrišu ih nekim amandmanom i neko dođe napravi se pametan i kaže i struka i nauka idu u auta, mi smo ovde tu rešili da to bude tako i zašto... I zato mi kao država imamo neke probleme koje su i sistemske kvarove. Ovo je sistemski kvar položaj oštećenog. U Crnoj Gori ja kao punomoćnik oštećenog mogu mnogo toga da uradim, a u Srbiji ne mogu ništa. Ali zato imate Republiku Srpsku, na primjer, gde se praktično oštećeni ne spominju u krivičnom zakonu. Jeste, ali više i sad su iz Republike Srpske i proterali advokate iz Srbije. Nije to sad, tu ima 5-6 godina. Međutim, ostala je mogućnost, na primjer, da neko ko je položio pravosudni kao ja pre 1988. godine se na neki način pojavi u postupcima u Republici Srpskoj, ali to su izolovani slučajevi i stvarno... Prostit ćete, moramo da se vratimo na temu. Jeste, na temu. Ovo jeste sastavni deo teme i ovaj položaj oštećenih. Jeste sastavni deo, ali ono što ćemo u nastavku, sad ćemo napraviti pauzu za reklame, ono čemu ćemo u nastavku da govorimo je upravo šta znači odgovornost tih roditelja, za šta oni mogu, dakle oni ne vjerujem da mogu da odgovaraju za saučesništvo, međutim, obzirom na godine i na situaciju u kojoj se nalazi ubica, cela nacija očekuje da otac i majka, jedan muškarac i jedna žena, moramo napravimo pauzu, ali samo u nastavku je to ono. Cela nacija, retko se pominju ta imena, više se prati njihovo ponašanje zbog situacije u kojoj su se našli i onda se lako osuđuje da li je žena probala da pređe granicu ili je čak i to da li je doterana došla na ročište, dakle sve je sada na, sve se prelilo na to dvoje ljudi koja je objektivna odgovornost. Savić je malo prepomenuo i tu jednu božju ili ja ću reći ljudsku dimenziju, kazna u kojoj oni već žive, jedan u pritvoru, ona na slobodi, jedne devojčice koja je također ostala ovim na neki način i bez roditelja i bez porodice. Koja je sudbina, ali zaista koliko god da bude živeo 60, 80, 90 godina, koja je sudbina malog ubice i da li će se promenom sistema, sistemi se menjaju? U pravu ste.
maloletnog, ali velikog ubice. On će živjeti u Srbiji, dakle, on će biti na svoj način prisutan sa nama. Očigledno se negde prešao u tom celom proračunu šta će se desiti. Pominjalo se da je pokušao da pobegne iz ustanove. Veliki, i to negde... jer je zločin, dimenzije zločina koje je izvršio su... Da. Neviđene. Dakle, priča se da je pokušao da pobegne. Ja sam sigurna da je to apsolutno nemoguće i da ga čuva neko iz MUP-a, ali sama ta ideja da će nešto proći i ispitivanje, a kada ja izlazim, govori da se... Ne čuva njega MUP, nego ga čuva sudska straža. MUP ga ne čuva. Sudska straža, jel? Nastavljamo emisiju. Najgori slučaj, najosjetljivije suđenje koje se desilo 3. maja ove godine. I dalje se postavljaju, prvo ćemo to da raščistimo, pa ćemo nastaviti sa tim koja je zaista sudbina i roditelja maloletnog ubice i samog maloletnog ubice i da li treba sažaljevati njegove roditelje. Svi smo roditelji, dakle, i svi smo odgovorni za ono što rade naša deca. Međutim, ta deca se nikada ne ponašaju onako kako smo mi zamislili. I dešava se da prave probleme iz najposvećenijih i ne znam ni ja kakvih porodica. Koliko onda treba sažaljevati ili ne sažaljevati, da li je zaista cela odgovornost na njegovim roditeljima. Ono što, ajmo prvo da raščistimo to. Postavljaju se pitanja da li je ispravan razmak između početka pucnjeve i poziva policije, poziva dolaska policije i tako dalje. Između ostalog, možda i važnije pitanje, da li je moguće da bilo koje dete bez pomagača izvede ovako nešto. Evo sad vas pitam, da li je moguće da bilo koje dete, dakle on znanje može da ima, meseci pripreme u redu je, ali bez nekog kontakta sa bilo kojom drugom osobom uživo, da li je moguće da izvede ovako nešto od organizacije, sprovođenja do same predaje koja ga je sačuvala onoliko koliko mu svaka stavka našeg zakona dozvoljava? Pitanje je vrlo interesantno i ima dva odgovora. Prvi odgovor je da li moguće, moguće. Ne možete tvrditi da nije moguće. A da li se tako stvarno i desilo, da je on tu radio sam? E, to je pravo pitanje na koje treba doneti pravi odgovor. Ja sad kao neko ko se bavi forenzikom, doveden sam u, kako se ono kaže, u neobrano grožđe. Treba da dajem neka stručna i neka precizna, odnosno precizne odgovore, na nešto što zaista nemam nikakav, nijedan jedini zvanični podatak koji bi mogao procenjivati. Dve emisije smo Pop i ja učestvovali. Ne bih ja odbacio njegovu teoriju koju je on rekao da je ovo akt terorizma. Previše je ovo, gledajući sa strane, gotovo idealno da dečko koji nema ni 14 godina sve to odradi, izuzetno precizno puca, dolazi, lišava bez ikakvog nekog povoda, lišava života svoje... Ali terorizam podrazumeva grupu. Terorizam je zato opasan što je nevidljiv dok ne nastupe posledice. A to što u ovom trenutku nije otkrivena grupa ne znači da ona ne postoji. Ne mora grupa da bude, možda treba bitni su politički neki ciljevi uticaj na neke državne organe, neki... U principu, u terorizam jeste... Po najčešće je grupa, međutim, imaš pojedinačnih terorističkih akata, uzme otme nekog... Ja se samo lično nadam da će ovde državni organi i moje kolege forenzičari uraditi posao mnogo ozbiljnije nego, na primjer, što su radili, opet Peđa spominjao neke predmete, spomenut ću ja, Jelenu Krasmanović, Marijanović, da će se ovde malo ozbiljnije prići tome. Jako je nezgodno... Ja čak i u slučaju Jelene Krasmanović... Ja mislim da nikada ničemu nije ovoliko ozbiljno pristupila. Vi ne shvatate u redu što je ovo svetski događaj. Dakle, nije bitno što cela nacija gleda u sistem, ceo svet gleda. Ne pričam ja kako se pristupilo sa medijskog aspekta. Taj medijski aspekt mislim da se nikada neće ponoviti i da ovaj slučaj u školi, u Ribnikaru, neće medijski ni približno biti slučaj Jelene Krasmanović-Marijanović. A obojica Peđa i ja smo bili u tome, znamo koliko je tu dezinformacija iznošena samo da bi se prodavale novine. Ja ovde stvarno bih voleo, kao roditelj, ja imam dete koje je završilo fakultet i prvo kao čovek moram da se zgrozim nad ovakvim događajem, da negde, znači, kada ste poslali dete u školu, vi ste poslali dete gde ste mislili tu je zaštićeno, ne može ništa da se desi.
Roditelji su najmirniji. Najmirniji su, gde mi je dete u školi. Sad ispada da je upravo onaj koji se ovo osmislio, udario je na ćeliju bezbednosti na koju misli. Zato ovo treba jako dobro istražiti. Ja pozdravljam što je i Pop rekao. Ako nema dovoljno stručnjaka u Srbiji da se koriste i ljudi koji imaju veće iskustvo u tome da se izanalizira, ne prihvata. Tu ćemo razgovarati sa gospodinom Popom, pošto tu onda imamo, i tu postoje oprečna mišljenja, zlonamernih, dobronamernih, da li neko koji je iskusniji u Americi može da se to znanje primeni u Srbiji, mislim da su to drugačije situacije. Ali vi ste dali jedno pitanje na koje ja ne mogu da dam odgovor, nemam tačne podatke. Znači, vreme kada se događaj odigrao i vreme kada je on se obratio policiji je prošlo neki x sekundi. Sada se postavlja pitanje da li je to vreme od x sekundi napravljeno da se on pripremi da pozove ili je, ne znam zbog čega, sami ste insinuirali i rekli da je to neki malo duži period nego što se on prijavio. Po meni, da se neko prijavi i kaže ja sam njih ubio, sam psihopata. Pa nijedan psihopata za sebe neće reći da je psihopata. Jer čim kaže za sebe da je psihopata, onda nije psihopata. Cijela nacija, mislim da svako ko gleda ovu emisiju, svako, taj dan kad se to desilo, ima poriv, jedan prirodan, i uopšte nije morbidan, prirodan poriv da ga vidi. Hoću da vidim dete, hoću da čujem dete koje je to uradilo. Vi ste Zora jedna od rijetkih koja ga je videla. Moram da vas pitam i kao čoveka, čula, i kao čoveka, i kao majku, da li je, prvo, da li su njegovi roditelji neko ko treba da se sažaljeva, da ih ne stigmatizujemo bez razloga ili postoje razlozi za to? I drugo, jer onda imamo osjećaj da izdajemo roditelji ubijene dece. Osjećaj ozbiljne izdaje. Drugo, kao majku vas pitam, da li je to dete dete? Mnogo me sad pitate. Ja imam jednu posebnu poziciju. Za razliku od svih ovde prisutnih, ja sam punomoćnik u predmetu i neke stvari zaista ne mogu da iznosim i ja mogu da kažem ono mišljenje koje sam imala pre nego što sam postala punomoćnik, samo da ne zaboravimo. Tog dana kad se desilo to stravično ubistvo, ja sam u 10 sati imala zakazano gostovanje na jednoj drugoj televiziji, na Pinku. I ja sam, kad sam pošla tamo, čula u kolima šta se desilo. Naravno, kad sam došla tamo, nije više bila tema ta zbog koje sam došla, već smo odjedan put počeli već u 10 sati, dakle, da pričamo na tu temu. I ja sam tog dana već u 10:15 rekla ono što sam zaista tada i mislila i što mislim i sada, a to je i ovo što kaže Pop i ovo što kaže gospodin Šipka, da po meni je to čist terorizam. Jer kad stradaju nedužne žrtve, to je terorizam. I tu nema dalje priče. Ovo polako, samo da me ne prekidate ako može. Ovo se ne vodi kao krivično delo terorizma zato što nemamo izvršioca koji je krivično odgovoran i tu su vezane ruke u jednom trenutku. A što ne znači da naše službe to ne mogu da vode kao tu akciju, da ispituju, istražuju dalje i da se dođe do eventualnih podstrekača, pomagača i tako dalje. Ja sam duboko ubeđena jer verujem da niko preko ovog što nam se desilo, preko ovog stravičnog zločina neviđenih razmera, niko u zoni svoje odgovornosti neće proći tek tako, već će svako učiniti sve najviše što može da se to rasvetli, da se vinovnici koji su učestvovali na bilo koji način kazne i da se to baš bukvalno i apsolutno nikada ne ponovi. Dakle, imate, stradaju nedužne žrtve. Pročitajte krivično delo terorizma. Oni su kažu, mora postoji politički, pa ko kaže da ne postoji? Možda postoji. Kad nije sve istraženo, onda uvijek sve možda. Jel' tako? Kažete, vi kažete nema grupa. Pa ko kaže da nema? Možda ima. Mi u ovom trenutku ništa od toga ne znamo, ali jedino u što verujem to je da je ova situacija zavredela ozbiljan angažman svih službi bezbednosti i da ćemo, ukoliko tako nešto postoji, to rasvetliti. Mi kao punomoćnici s druge strane dajemo svoj doprinos u istrazi koja se trenutno vodi, zahtevamo i provođenje još i nekih drugih istraga i tako dalje. Nek niko ne misli da mi sad tu sedimo skrštenih ruku, idemo po televizijama da dajemo izjave i ne znam nija šta. Ne.
Znači, ozbiljno radimo, stavljamo ozbiljne predloge, ozbiljno pratimo sve što tužiloštvo radi i tužiloštvo nam je na, ono, otvoreno za sve naše predloge i tako dalje. Zar mislite, mislim, vi tu imate među punomoćnicima, svi su punomoćnici fantastični, zaista kako mlade kolege koje se možda više bave tim parničnim delom, tako i iskusni krivičari među punomoćnicima su, znači, i Božo Prelević i Goran Petronijević. Ne možete sad reći, i svima je opšte poznato da je Božina, tako ćemo reći, ta neka politička aktivnost uvek bila na jednoj strani, opet, kako se zove, pripisuje se svima, pa i njemu, svima nam se pripisuje da smo mi ne znam ni ja šta, sad mi štitimo vlast, što nećemo anketni odbor. Ne, mi štitimo proces, mi štitimo sudski postupak od laičkih upliva u sudski postupak. Od upliva laičkih razmišljavanja u sudski postupak. Mi kad smo čuli... U prevodu šta će mi? Šta će mi? Zar oni stvarno misle da oni bolje znaju od nas? Ako imaju bilo koju ideju, suvislu, bilo koju svoju ideju, evo, neka pošalju bilo kom od nas, sve što smatra, mi ćemo tako napisati, prepisati i dostaviti tužiloštvu. Evo, to obećavam. Znači, koju god imaju ideju, šta god da se istraži u tom postupku. Nek pošalju meni, evo, stojim pred svima, pred svim građanima Srbije i ja kažem, ja ću lično dostaviti svaku ideju, osim koja nije, nemam pojma, u suprotnosti sa zakonom, moralom i tako dalje. Razumete? Tako da, znači, mi smatramo da imamo kapacitet da ovo odradimo na način koji zahteva ovaj postupak, ukoliko i pustite, i ljudi, pustite nas da radimo. To je poenta priče. Mi smo tražili da se zastane sa radom anketnog odbora. Nismo govorili na koji način to Skupština da uradi i tako dalje. Skupština smislila svoj način. Naša ideja je da se zastane sa radom, da nam niko ne smeta. Jer kad smo čuli, kad smo pročitali da će ponovo da ispituju svedoke koji su svedoci tužiloštva koje smo mi tu već ispitivali, da će da ispituju tužioca, će ispituju sud, da ne znam ništa, da traže sve dokaze koji su kod nas u spisima predmeta. Možete misliti to. Pa evo, Peđa advokaci, evo, mislim, svi smo ovde, osim Jovane, učesnici u krivičnim postupcima. Pop, koliko je vodio istraga, također i gospodin Šiptka. I sad zamislite, ništa lepše za odbranu okrivljenog nego da date tokom istrage, anketnom odboru, nekom sve moguće dokaze da raspravlja o tome. Pa mislim, to stvarno, pritom to se nikad nije desilo kod nas. Ja sam baš na jednoj televiziji koja inače kritikuje naš rad, čula izvešta jednog njihovog novinara da je bilo, ne znam, 7-8 anketnih odbora nakon u poslednjih 25 godina i da ni jedan nije vođen dok je trajala istraga i da ni jedan nije dao rezultate osim anketni odbor za nestale bebe gde je 14 godina nakon rada anketnog odbora donet zakon. Tako da, u ovom trenutku nam anketni odbor ne treba i ja sam protiv toga da se bavi slučajem, makar tim slučajem u kom ja učestvujem, za ostale kako god. Ali isto kao što sam, sećate se, bila protiv osnivanja komisije kad je ubijen Miša Ognjanović. I imate, da li je to Čerčil rekao ili ko je već rekao onu poznatu izreku, jel? Znači, pa evo imate, na primjer, imaju sad 5 godina od ubistva Miša Ognjanovića, prstom se nije nigde mrdnulo, nema nikakvih rezultata, eto nek sad osnuju tamo anketni odbor i neka ispitaju šta hoće. A ovaj predmet neka ostane nama da mi sad to radimo kako najbolje znamo i umemo i kako mislimo da treba i gde imamo poverenje roditelja i gde smo u stalnim konsultacijama sa njima i to je to. Vezane su ruke prilično zato što je lice koje je povuklo obarač, kako se to kaže, lice koje je direktni i neposredni izvršilac ove katastrofalne tragedije, to katastrofalnog ubistva, ispod radara krivične odgovornosti, to je taj veliki problem. I da ne zaboravimo ni teško i ozbiljno povređenu decu. Znači, uopšte, bukvalno nesamerivo je kome je teže, iskreno. Ali svi smo zajedno i svi sa istim interesom. Ponovo vas pitam. Dakle, tretiramo ga kao dete. Zakonski isto ima tretman deteta. Čuli ste ga. Pitam vas kao majku, da li je on dete? Vi dete imate, znate šta su dece. Ono što mogu da vam kažem, to je da je taj dan, da ne patetišem, ali da zaista kažem iskreno, jedan od najtežih
mojih dana u mojoj profesionalnoj karijeri. Da bukvalno sam, nakon što sam izašla odatle satima, do sutra sam se bukvalno osjećala kao opijena. Nisam mogla da kako se to kaže, da svarim. Nisam mogla da primim sve to što sam čula, jer to je za mene sam način na koji je sve to rečeno i sam odnos koji sam ja osjetila i videla, odnos prema delu i prema svemu tome koji sam ja videla i osjetila u tom trenutku, koji sam ja, je za mene bio strašan i za mene i za sve prisutne u sudnici, a tu su bili i roditelji ubijene dece. Onda smo čuli kao izjavu da se on pokajao, ne znam nija šta, mislim, ne. To zaista moram da kažem da na iznenađenje svih nije tu bilo kajanja. I to je sve što mogu da vam kažem o tome. Jedan od profesionalno najtežih dana u mom životu, a i sami znate kakvim sam predmetima sve bila do sada. I na strani oštećenih sam bila. Nije to sad zato što sam uglavnom branilac, pa sam sad na strani oštećenih. Ne, bila sam ja i na strani oštećenih u teškim i ozbiljnim predmetima, ali ovo je... Posebno što je ovde dete ubilo decu u školskim klupama. I što kaže moj prijatelj jedan, koji ima prijatelja čije je dete teško povređeno, koji kaže, ne znam više šta da mislim, uvukao mi se strah u kosti, pritom je u pitanju jedan ozbiljan intelektualac, doktor nauka, kaže, ranije sam bio miran kad mi je dete u školi, sad sam najnemirniji kad mi je dete u školi. I upravo je to efekat koji je onaj koji je to osmislio, hteo da izazove, pa bio to neko koji ima 13 godina, neko koji ima 33, 53, 333, ne znam koliko god. Ništa vam ne znači to što ima 13. Ne znam da li ste me čuli dobro što sam rekla. Ne. Ako vratite sve što sam rekla prethodno, ja ne znam ko je to osmislio, mi istražujemo. Lično, moje mišljenje je da je... To je ono što sam rekla, znači, pre nego što sam bila punomoćnik u ovom predmetu i to mogu da ponovim. Dakle, moje mišljenje sam rekla još tada, da je to, kao što je i opšte poznato u svetu, da postoje deca koja su oružje u rukama zlih klanova, zlih terorističkih organizacija i tako dalje. I upravo se ide na to, to je i malo pre popis to govorio, mislim i Peđa i svi, upravo se ide na to da oni nisu krivično odgovorni i da se onda koriste za izvršenje najtežih krivičnih dela. Pa koliko imate po Meksiku, po Brazilu, dece od 5-6 godina koja su izvršioci najtežih ubistava i tako dalje. Po Americi i gde već imate čak u nekim zemljama i osuđene na višestruke doživotne kazne i tako dalje. Znači, zato sam ja zaista još od prvog trenutka rekla da bi trebalo pomeriti granicu krivične odgovornosti sa 14 godina. Tema je da se pomeri na 12, o tome se priča već duže vreme, nije samo ovo razlog za to, ali ja sam jednostavno povedena time da nikad više niko ne može da pročita da neko zbog toga što ima ovoliko ili onoliko godina je krivično neodgovoran pa može da izvrši to i to krivično delo. Dakle, niti da pročita neko dete, niti da pročita neko ko koristi dete. To je u cilju zaštite dece od zloupotrebe zlih odraslih. Znači, ja sam predložila da uopšte ne postoji granica te krivične odgovornosti, već da se ispituje od slučaja do slučaja. Tu ulazimo moguće, da, i da se svaki put vrši evaluacija psihijatrijska u odnosu na stepen zrelosti. I samo još jednu stvar da kažem, izvinite Jovana. Dakle, tu može da postoji problem vezano za druga krivična dela i tako dalje, ali mislim da je potrebno da se sad napravi jedan veliki naučni
neki naučni skup, odnosno da se izvrši razmatranje na tu naučnu temu od strane svih. I psihologa, i psihijatara, i lekara, pedijatara, i forenzičara svih mogućih vrsta, defektologa, pravnika i tako dalje, kako bi se razmotrila mogućnost pomeranja na nižu ili uopšte ukidanja granice krivične odgovornosti. Vi ste, eto, to vi imate to. U svom iskustvu, nemojte se izvinjavati, hvala vama, vi imate u svom iskustvu istrage i znate možda bolje od svih nas profile ljudi koji mogu da počine tako nešto. Sada vas pitam, da li ima smisla, a sa nama ste u ovom slučaju od prvog dana, ja se vrlo dobro sećam sa koliko ste strogoće, potpuno ste izuzeli broj godina koji taj dečak ima. Da. I vrlo ste bili strogi od prvog dana i vrlo ste bili oštri prema njegovim roditeljima. I sada vas pitam, dakle, da li ste u počiniocima primetili neku razliku po tome koliko godine imaju i da li je upotreba deteta, ako uzmemo terorizam kao opciju, da li je to upotreba ili zloupotreba deteta i da li svako dete može da se upotrebi ili zloupotrebi da učini ovako nešto ili ipak potrebno da i to dete ima neki specifičan crtu ličnosti, neku devijaciju u razvoju ili bilo šta drugo? Da vam kažem, napravio bih prvo jednu malu digresiju vezano za ovu zloupotrebu dece. Prvo, prvi put da su deca zloupotrebljavana maloletna za ubijanje, to je izmislio ruski KGB još davno, gde su angažovali decu starosti od 10 do 13 godina da čine ta ubistva. To su smislili, znači, umovi iz KGB-a. I upravo da, recimo, ako likvidiraju neku poznatu javnu ličnost, da li ona iz sveta politike, umetnosti, kriminala, da jednostavno da takvi događaji nisu pod, da kažem, reflektorima javnosti upravo zbog toga što se radi o maloletnom licu. Drugo, ljudi, kasnije to naravno krene kao epidemija u svetu tih narkoklanova i tako dalje. Ali ovdje to nije slučaj. Ne, samo da završim misao. Zato govorim da je ovdje se radi o klasičnom primjeru terorističkog akta. Jer jedna osoba koja ima 13 godina, koja je obučena za borbenu upotrebu vatrenog oružja, na to naša istraga mora da da odgovor. On je naučen za borbenu upotrebu vatrenog oružja. Sa 14 metara jednim metkom ubiti čoveka. To mogu specijalci. Pa onda dve devojčice ubija sa po jednim metkom, ulazi u učionicu, puca u ženu koja je u tom trenutku držala čast, učiteljica, nastavnica, ne zna šta je, i onda je išao redu. Izlazi iz škole, zove telefonom i kaže: ja sam taj i taj, ja sam inače maloletan i ja sam psihopata. Pa je li jeste psihopata? Ne znam. Ali iz iskustva vas pitam. Ja nisam imao iskustvo da dete od 12-13 godina počini tako ni slično monstruozno krivično. Ali znate kako izgleda? Razgovarali ste sa psihopatama? Ne, ja sam razgovarao sa psihopatama i psihopata nije svestan da je psihopata. To pod jedan prvo. Nikad nije rekao da je psihopat. Nikada sa ljudima koji su dobili zaštitnu meru obaveznog lečenja i čuvanja ustanovi zatvorenog tipa, nikada od njih niko nije rekao da je šizofreničar, da je psihopata, da je sociopata, da je i pati od manijakalne depresije, šizofrenije i tako dalje. Nikada to od njih niko nije rekao. Pa šta je ako nije to? Ja mislim da je njega vodila neka druga ruka da ovo izvrši delo. I ovo delo treba posmatrati u širem kontekstu. Vi imate zadnja tri meseca intenzivnih dojava, te podmetnuta bomba u školi, podmetnuta bomba u gimnaziji, podmetnuta bomba u tržnom centru i to smo bombardovani kao javnost zadnja dva, tri meseca, znači unazad od tog događaja u Rubni i više, da je jednostavno i javnosti popustila i građanima pažnja na sve te pretnje. Komentarisali smo to da se dešava uoči kraja školske godine,
kada su upisi u školu, kada su ispiti na fakultetima i narodu je popustila i jednostavno možda i službama pažnja i desilo se šta se desilo u Ribnikaru. Zašto baš u školi, zašto baš maloletna, zašto baš da se ubije 8 devojčica i jedan dečak? Sve to treba istraga da da odgovore. Pre svega istraga mora da da odgovor. Kako dete koje ima 13 godina, koje nije psihofizički razvijeno, može tako perfektno da barata sa vatrenim oružjem? Ne može se samo završiti to sa pričom njega je tata vodio u streljanu. Tu postoji nana. Zar nije to dovoljno? Nije, pa nije dovoljno. Ne može njega otac da nauči da on ubija sa 14 metara da ubije nekoga. I to koje je još u pokretu. Ali mogu da vas pitam, imali smo jedan razgovor sa... Ja se izvinjavam, samo da završim. Zato smatram, on ne može, naravno, pošto je po našem kretenskom zakonu, on je krivično neodgovorno lice, ne može odgovarati ni za šta i tako dalje i tako dalje, nego će se sve to podvoditi pod neko njegovo duševno oboljenje i tako dalje. Ali naše službe moraju zauzeti stav da je ovo u pitanju akt terorizma, upravo da se preduprede budući slučajevi, da su posljedice koje su nastupile teroristički. Zašto? Zato što izaziva veliku paniku, strah među građanstvom i ljudima i nepoverenje u rad državnih organa, a pre svega u rad službi bezbednosti koje su zadužene da se bore protiv terorizma. Uspeli su tome. Sljedeća stvar je, vi imate 3 šiptara uhapšena sa automatskim puškama kako beru pečurke u Srbiji, naravno malo se šalim, i koji su oslobođeni i pušteni da se brane sa slobode. Kaže, dolazi će oni na suđenje. Gde? U Lajkovac, ne znam gde će doći na suđenje. Tu država sebe devalvira u očima takođe javnosti. A devalvacija države, rada njenih organa pre Ribnikara imate koliko hoćete. Da sad ne nabrajamo što vi kažete da ne ulazimo u politizaciju. Ali posljedice su katastrofalne. Beskrajno gomilanje prostakluka, primitivizma u svim sferama naše javne svesti i ovome društvu dovelo je do ove katastrofe. Samo što tada strane službe koje nisu blagonaklone prema našoj zemlji mogu da osmisle takav jedan zločin, jer znaju da će posljedice biti katastrofalne. Evo sad shvatate, kad sam vam rekla da uzimanje u obzir stranih stručnjaka da učestvuju u ovome je vrlo osjetljivo. Profesionalaca kao što je Šipka. Ja sam na te ljude mislio. Ljudi, znači, koji nisu opterećeni, budite ubeđeni, Jovana, u to. I da naša tajna služba, da li je vojna, da li je BIA, dođe do podataka, pravih podataka, šta je pozadina ovog događaja, neće nikad to u javnosti obelodaniti. Jer to je praksa svih tajnih obaveštenih službi. To mi se ne nadam. Ja se samo ono čemu se nadam je da oni na tome rade. Oni rade i ako dođu do podataka, to će se čuvati kao tajna. I bit će arhivirana negde preko. Pa u nekom datom momentu, ta neka služba koja je možda stajala iz ovoga događaja, može se uvek ili ta država ucenjivati sa takvim operativnim podatkom. To je mračni svet tajne službe, da li su obaveštajne ili kontraobaveštajne, to je tamni jedan svet koji takve podatke će čuvati iz njihovih, da kažemo, nepragmatičnih, ali da kažemo iz njihovih nekih drugih interesa koji su vezane za obaveštajni, dalji, kontraobaveštajni rad. Razumem, neka ostane na tome. Dokle god služi ovoj svrsi o kojoj govorimo celu emisiju. Ali ono što me... Ja i dalje nisam dobila odgovor. Dakle, ako nije... Evo Peđi vas da pitam. Dakle, ako nije psihopata... Ako nije psihopata, a šta je? Ma nije, čekajte da vam objasnim. Ne možemo mi da definišemo. Ne možemo da mislimo šta hoćemo, ali ne možemo mi da iznesemo definiciju. Ne može ni Zora ni ja, ne možemo reći... Dobro, ne možemo da damo definiciju šta je to psihopata. Ni savremena psihijatrija samo pretpostavlja šta je psihopatsko ponašanje. Jedna grupa ljudi koja nije pod drugim definicijama. Oni kažu da je to antisocijalno ponašanje.
znači, grupa ljudi koja ne potpada pod druge definicije. Pa dakle, dobro, to je toliko mislim, širok pojam da sve za šta pojam. Nema objašnjenje sad ne, stavljamo nego, pod psihopatu. Istraga ovde treba da da koje je to dete osposobio za takvu upotrebu vatrenog oružja i zašto baš u školi gde on ide i gde je jasne, pobio ljude ajmo. Koje on dobro poznaje. Ajmo. To istraga mora da I da objašnjenje. I lepo ste postavili zanemarena je još jedna činjenica da je stradao jedan dečak, a sve ostalo su devojčice. Da. Ajmo da uključimo gledalce, pa da čujemo gospodina Savića. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite u programu. Da se predstavim, ja sam Miša Miloš Miljković. Proveo sam 40 godina u prosveti, od toga sam bio 21 godina i 3 mjeseca direktor tehničke škole Petar Zapšin. Želeo bih samo da kažem jednu sugestiju. Izvolite i poštovanje, hvala vam što ste se javili. Napravi da bude sistem. Ako nije, mora da se kad se ulazi u prosvetu, zna da se ulazi u jedan sistem. Recimo, ono što se desilo sa profesorkom koji su izvukli stolicu. Da li je moglo da se desi da neko izvuče majoru ili potpukovniku stolicu neki vojnik? Ne može jer je sistem takav da to ne može da se desi. Ali evo da vam kažem, ja vas, moju, oprostit ćete. Šta se sa mnom desilo kad sam došao, to je bilo 1963. godina, došao sam u školu, bio mlad profesor, učenik je bio veoma bezobrazan prema meni, ja sam ga pustio da bude dovoljno bezobrazan. Kada se završilo, kad sam smatrao da više ne može da bude bezobrazan, ja sam ga udaljio iz odjeljenja, otišao kod direktora, kazao mu šta se sve desilo. Direktor je odmah sazvao veće. Taj učenik je bio udaljen iz škole bez prava upisa naredne godine u školski sistem uopšte. Znači, izgubio je tu godinu i još jednu. To je sve bilo napisano u knjizi obaveštenja koja je prošla kroz sva odeljenja. Pročitano je sve. Ko je zašto udaljen i kakva je kazna učeniku izrečena. Svaki profesor koji je to pročitao u odeljenju se potpisao da je to potpisano. I to je ušlo u sistem. Jasno. Da to u školi ne sme više da se dešava. Prvo moram da vam se zahvalim što ste se javili, posebno i čast je. Utišao, samo jedan sekund. Hvala vam svakako na ovom uključenju. To je druga tema koju ćemo mi odvojeno obraditi. Pošto to što ste vi uradili i tako kako je postupio direktor, ta opcija više ne postoji i onda bi se pojavile brojne nevladine organizacije, mahom finansirane iz inostranstva, koji bi se bunili kako ste vi ugasili perspektivu ili upropastili, ne znam, budućnost nekom perspektivnom mladom čoveku koji je, eto, za Boga, samo malo pogrešio i tako dalje. Našla bi se odgovornost politike, društva, svih osim tog deteta i njegovih roditelja. To o čemu vi govorite je zlatno doba, pravila i sistema, a i ta škola je, ja mislim, najbolje kontrolisana muška ustanova, muška škola i to u periodu puberteta. I zato vam hvala još jednom za ovo uključenje. Peđe, evo čemu, sada ću i vas da pitam. Prvo, šta je on? I vi ste imali iskustva i susretali se s raznim ubicama, uključujući ubice i maltretiranja maloletnog bebe. To nije ni dete, nego bebe. I recite mi kako se to definiše i da li je moguće da onda takvu jednu pojavu, jer to nije standardna ličnost u pitanju, da li je moguće da za takvu pojavu odgovaraju roditelji? I da li onda treba, postoji doza sažaljenja, ja priznajem da postoji i kod mene, na momente, a nisam siguran da li sam u pravu i prema tim ljudima koji su to dete odgajali. Posebno prema devojčici koja je stvarno van kategorije ne bi uzimala u obzir. On je jedan stroj, mašina za ubijanje. Užasan stroj sa đavoljskim karakteristikama, sa karakteristikama velikog zločinca. Igrom slučaja ja sam nekad pisao jedan tekst kad sam se bavio novinarstvo o zloupotrebi dece za potrebe, bilo je to kriminologija i znam da sam sretao podatke da je
od 15. 16. veka bilo slučajeva da decu zloupotrebljavaju za krivična dela, ubistva i za terorističke akte. I onda gospodin Popović je malo pre napomenuo KGB. Nije to KGB prvi počeo, nego je to ČEKA. To je sve Ruska komisija za borbu protiv kontrara revolucije i pa je iz nje izašao NKVD, pa je onda došao i KGB. Znači, oni su pravili... Pazite, oni su dece pravili mašine za ubijanje. Rusi su ubili, komunisti su 30 do 40 miliona svojih političkih neprijatelja ubili, a koristili su i decu kao najsurovije ubijice. Ali koju decu? ISIS je to krenuo. Postoji selekcija. ISIS je ono o čemu mi najviše znamo, jer je u skorije vreme pa smo čitali izveštaje. Da vas pitam, koju decu, koji je profil dece koji oni mogu da vrbuju? Pa od glupe dece ne mogu to da naprave. Oni traže inteligentnu i motoričkih sposobnosti. Gledajte kakva je ova mašina. Mi smo nedavno čitali na jednog našeg kolegu je ispalio čovek u Petrovcu na Mlavi 5 metaka iz neposredne blizine, čovek od 72 godine i okrznuo ga 1 metak od 5. Je li tako? Od 6, 1 ga okrznuo. Znači, nije mogao ga pogoditi čovek od 72 godine iz neposredne blizine. A ovaj... Ubilačka mašina s 90%... Osim što smo rekli da je inteligentan, koje još karakteristike? Postoji neka doza... Odsustvo empatije. To je strašan ubica. To je rođeni ubica koga su, u čijem vaspitanju su napravljeni strašni propusti ili su to napravljeni ili su ga vaspitali da bude ubica i da bude sa odsustvom empatije, vodili ga u streljanu, vodili ga na igre razne i pravili od tog deteta, od to dete je imalo predispozicije, ali da postane takav ubica, e, to ne mogu da... To je timski rad, jel? To je produkt više iskrivljenih umova, po mojom mišljenju. A posledice ovoga što su uradili, slažem se, ja sad evo sve vreme držim ovde Krivični zakonik Srbije i član 391 kaže, to je terorizam, krivično delo, ko u nameri da ozbiljno zastraši stanovništvo. To se desilo. Ovdje je ili da ostvari neku politički cilj ili da neko prinudi državu da nešto uradi pa kaže napadne na život, telo ili slobodu drugog lica, izvrši otmicu, pa onda ide uništa. Napad na život i telo sa smrtnom posledicom. Ima i dole, to je kao kvalifikovana okolnost. Ako je pri izvršenju dela i stava jedan ovog člana učinilaca umišljajem lišio života ili lišio lica, kvalifikovani oblik. Da se ovo postavi kao delo terorizma. Pazite, Mladenovac, po mom mišljenju, ima sve elemente krivičnog dela terorizma, jer je ovaj prvu, njegova izjava je bilo zašto je to uradio, da zaplaši. I ja sam u ovom studiju posebno potencirao činjenicu i ulogu njegove porodice, njegovog oca, koji se bavio baš kontraobaveštajnim radom, koji je od njega... sasvim sigurno uticao i cela familija je uticala na prave jednog takvog drugog monstruma. I kad kažete, žal da imam osjećaj prema tim porodicama, ubica, ja te porodice prezirem duboko. I ne daj Bože, ja znam da kod mene u kraju, da ja počnem iz Mioničkog kraja, da je nečije dete takvo nešto napravilo, presudili bi mu... Meštani. Ne meštani, roditelji, deda, baba, brat, zadavili bi ga golim rukama. Jer to je zlo koje ostavlja trag i ožiljak na celoj naciji, na duši cele nacije koje je napravilo takve traume i takve patnje. Zamislite unesrećene tek one što je koleginica Zora rekla. Ranjenu, teško, decu koja će za ceo život ostati invalidi, nastavnicu koja je nepokretna ostala. Znači, jedan monstrum i sad ja da prema njegovoj familiji koja mu je napravila, odgajila takvog monstruma, imam neke simpatije i da kažem, jadni ostaće bez imovine. Treba im sve oduzeti, treba ih najstrože kazniti u svakom smislu i krivično pravno, a građansko pravno se podrazumeva da moraju da odgovaraju. Oprostit ćete, naprijed ćemo pauzu sada, ali u nastavku upravo to očekivalo se, to je prirodno na ovu temu. Očekivalo se da će majka, obzirom da nikada nije posetila sina, ubicu, očekivali su da će se odreći. Član, Peđa, ne bi bilo loše taj član da pročitaš, zbog čega je jako važno sve ovo. Neshvatljivo je li činjenica da čak i ova situacija je postavljena tako da postoje dve strane. Meni je mnogo žao. Ta druga strana jeste manja, ali postoji.
Ja mislim da su to vrlo opasni ljudi. Svako ko pomisli da na bilo koji način upotrebi ili pomene ime ubice, i uopšte ne govorimo o onoj deci za koju se nadam da su privedene, jer tako je rečeno da je sprovedena detaljna istraga, koji su, evo desilo se da su mu čestitili rođendan. I tu opravdanja nema. Zaista, da li ima 6, 8, 12, jednu godinu, zaista opravdanja nema. Uzimati u obzir, ono o čemu danas razgovaramo je ko za to mora da odgovara, iako ja mislim da za te ljude naravno da očekuju pravdu. Ja ne znam šta je u ovom slučaju pravda, da to je doseže nešto što je rekao i Savić. Istina pre svega, ali je ta Božija pravda, dakle, to je nešto na šta kao ljudi možemo da polažemo. Ja moram da iskoristim početak ovog dela emisije i da ponovimo imena stradale dece. Zamolit ću Zoru da mi pomogne. Napravit ćemo naravno i specijalnu emisiju u kojoj će svakome ponaosob biti poklonjena neka pažnja. To je mizerno u odnosu na ono šta osjećaju i šta zaslužuju i članovi njihovih porodica i sami ti i sama ta deca. Postojala je čak ideja da se promeni ime škole. Ja sam sigurna da će to biti sprovedeno. Da li treba da nose imena sve te dece, to je nešto o čemu će se razgovarati. Ja vas samo molim da se ponove imena dece, a ja ću gledati da se u svakoj emisiji više puta ponavljaju. Može. Nikad ne treba da niko da zaboravi da su tog strašnog 3. maja 2023. godine u školskim klupama ubijeni Ana, Adriana, Angelina, Bojana, Mara, Ema, Sofija, Katarina, mali Andrija i njihov zaštitnik i čuvar kog su obožavali obezbeđenje Dragan. Također ne treba zaboraviti ni svu onu decu koja su teško povređena i tako dalje, ali pošto njih ima više da sad nekog slučajno ne propustim. Naravno da ćemo ponavljati da će i mislim da ta škola, onako kako to i traže roditelji, taj deo škole treba da postane memorijalni centar i da svako ko prođe ispred te škole da se pokloni, da knjiga žalosti bude otvorena 24 sata. To je ono što sam rekla još pre puno, puno vremena kad sam došla u situaciju da dolazim oko 6:30 uveče i da nailazim na zaključanu školu. To je bilo u prvih 3-4 dana nakon ubistva. To ne sme da se desi. Dakle, knjiga žalosti mora da bude otvorena 24:00 sve dok se i posljednji stanovnik planete koji to želi ne upiše u tu knjigu žalosti. I tamo mora da postoji prostor ispred te škole, a ne ona parkirana vozila na koja sad nailazimo. Prostor ispred škole gdje će goreti stalno sveće, gdje će biti prostor da se ostavlja cveće i tako dalje. Jer vi, ako ugasite sveće, vi ako sklonite cveće, ako izbrišete njihova imena sa naslovnih strana i uopšte iz medija, onda oni ne postoje. I to je moje mišljenje od samog početka i to je ono na što ja apelujem. A što se tiče imena dečaka ubice, u prvih 15 minuta prvog dana ja sam rekla da njegovo ime ne treba da se spominje zato što je to ne bar sada, zato što je to zlo koje ne sme da postane idol negativnim i isto tako prljavim i prljavim mozgovima koji su ovo sve osmislili, isprovocirali i učinili. Tako da mislim da je to jako opasno. I međutim, niko me nije slušao. Još uvijek sam bila u toj emisiji kad se pojavilo u nekom trenutku i puno ime i prezime i se o njegovoj porodici i tako dalje i tako dalje. Da sam se ja pitala, u ovom trenutku sigurno ne bi bila poznata, ne bi ništa od toga bilo poznato. Ono na šta jer, onda smo dobili situaciju da je za, ne znam, 45 minuta 47 hiljada, na primjer, obožavalaca, ne znam, kliknulo, lajkovalo nešto, neki njegov profil i tako dalje. To sam čula isto u prvih par dana. Baš sam bila u emisiji sa zaštitnikom građana našim, gospodinom Pašelićem, i to smo svi smo bili zgroženi time. Ja sam tad predložila da se pokrenu postupci pred
tužilaštvom za visokotehnološki kriminal da se utvrde, da se utvrdi ko su ti profili koji to lajkuju, imali tu nekog ko je tu iz naše zemlje i da se procesuiraju oni do kojih može da se otkrije. Uvek neko može da se otkrije i da to bude opomena. Zašto je i u tom kontekstu, zašto je važno da se ovo sve posmatra kao terorizam? Kažem, ne može da se vodi u ovom trenutku krivični postupak u tom smislu, kao, kvalifikovano kao terorizam, jer nemamo, nemamo izvršioca, gde... nemamo, ni samo da završim, nemamo i krivično odgovornog izvršioca. Ali mislim da s celokupnim radom i angažovanjem svih ćemo, očekujem da dođemo do toga što sam ja rekla prvog dana i uopšte ne verujem da će bilo ko u tom slučaju biti pošteđen. A zašto je dobro da, da se kvalifikuje kao terorizam, to ste pitali malopre. Zato što postoji poseban sistem u svetu za suzbijanje terorizma. I tu je sve dozvoljeno organima gonjenja. Mm-hmm. Znate, ne može niko da se poziva ni na šta. E, ne možemo to da vam otkrijemo zbog toga i toga, ne to i toga. Čim je ugrožena nacionalna bezbednost zemlje, sve aktivnosti službi bezbednosti su dozvoljene. Tako. Zato sam ja u kontekstu vaših pitanja, Jovana, rekao, trebalo ih je neutralisati jednog i drugog tog dana. Neutralisati. Što je važno, dakle, ja govorim... Vi ste čuli šta se sve... I samo sve da završim još jednu stvar, kada Jovana. Ste to izgovorili. Izvinite. Naravno. Imamo član 391a i zato sam malo pre rekla kolegi Peđi da pročita i taj član. Možda bi bilo dobro da javnost baš čuje kako, kako glasi ta zakonska odredba. Možda će onda prestati da se oduševljavaju likom i delom maloletnog, a velikog ubice. I možda će prestati da ga podržavaju kad budu shvatili kakva opasnost preti svima ukoliko to bude kvalifikovano u komentarima u vašoj emisiji kad sam to rekao da ih je trebalo neutralisati jednog i drugog, meni su posle dolazili komentari od nekih ljudi, nebitno, mislim, meni to ništa ne znači niti me to dodiruje. Kaže, pa da, onda je najbolje kad vam nešto nije jasno, karakterišite čoveka da je terorista i ubite ga. Pazite vi te mozgove. Jer oni kritikuju mene što sam ja to rekao. Da. A ne znaju ljudi ni šta je terorizam, ni kakve su posledice terorizma. Ajmo da čujemo, Peđa će možda da nam... Nije to... Da, da pročitam prvo ovaj član 39a. Ko javno iznosi ili pronosi ideje kojima se neposredno ili posredno postiče na vršenje krivičnog dela terorizma iz člana 391 ovog zakonika, kazniće se zatvorom od 1 do 10 godina. Tu može i da se primeni i ona odredba iz krivičnog dela, izazivanja panike i nereda, ali ovo je teži oblik. Ovo je najteži oblik. To je pozivanje telefonom. E, podmetnuta je bomba na aerodromu. Podmetnuta bomba u školi. To je to. E, to je od 1 do 5 godina, ako se još pre imaš od 1 do 3 godine, ja vidim, mislim, za ovo krivično delo? Od 1 do 10 godina. Pa neka oni podržavaju, neka aplaudiraju, neka slave rođendane. Bilo je mnogo možda značajno u slučaju onog Mladenovca to karakterisati kao terorizam, jer je sam rekao da mu je ideja da zastraši. I on i proizveo je sve elemente. Ljudi, kako ne razumete, tek je prošlo 3 meseca od svih tih događaja. Istraga je u toku i u jednom i u drugom slučaju. Znači, u istraga upravo služi da se pribave dokazi, a pravna kvalifikacija, jel? Dajte onda, molim, pravna kvalifikacija za istragu nije kraj. Evo, jel tako? Pročita ovo, kakva je posljedica kod, šta se dešava kod posljedica sa smrtnim ishodima. To pročite, to je jako. Mislite na krivično delo. Ajmo do kom to ne nađe. Terorizam ima samo zaprećena je kazna, da je doživotni zatvor. Ako je smrtna posljedica. Jeste, najmanje 12 godina ili doživotni zatvor, ako je doživotna... Zaprećen je doživotni zatvor, to je pojenta priča. Šta ovde može da podrazumeva istraga? Ovde ja mislim da je, što se tiče forenzike, dakle da je stvar, ima dovoljno svedoka, više nažalost nego dovoljno svedoka, postoje snimci sa kamera, međutim ljudi i dalje se plaše da ne bude nekih propusta. Šta je to što može da se desi ovde, a da bude propusta? I koliko uopšte forenzika može da utiče na tok suđenja, tačnije na ishod suđenja?
Pa sad ja nemam sve podatke kako su uzimani konkretno sa čaura DNK analiza, da li su samo njegove i DNK tragovi ili su tragovi još nekih drugih ljudi. Znači, to je sad sve u domenu nagađanja. Pa po snimcima sa kamere ali samo on. Pa dobro, i po svedocima. On je se samo on i po meni nije sporno da je učinilac, kažu i svedoci, da je on ušao u zgradu, u školu i izvršio to delo. Mene nešto drugo, to sam rekao i u prošloj emisiji, malo drugo me je nešto kopkalo. I ja imam oružje. Ima i drugih ljudi, sa dozvolom govorim. Ali ne znam šta će njegovom ocu 5, 6, 7 okvira sa po 15 metaka oružje sa dva pištolja. Znači, zato što je lekar i ugledan član ovog društva. Jer kod nas su doktori, odnosno lekari, dignuti na nivo božanstva. I oni su naučeni zbog našeg kmetskog ponašanja prema njima da im je sve dozvoljeno u ovom društvu. Ali popet, vi malo pretjerujete. Ne pretjerujete, da se istražujete. Ovdje dolazi ogroman broj lekara. Ne dolaze. Popet, samo mi odgovori na jedno pitanje. Da si ti istraživao ovaj slučaj. Da li bi tebi bilo u startu privuklo pažnju sumnjivo šta će tolika količina municije kod nekog ulici? Naravno, to je opet... A sve vezano ovdje za terorizam. To je predmet, ja opet kažem, to je predmet kvalitetne istrage. Upravo to. To njegov otac mora da objasni policajcima, odnosno službenicima bezbednosti koji se bave sa ovim krivičnim delom, da on objasni zašto, zbog čega, gde je nabavljao tu municiju, komu je davao odobrenja iz nadležnih policijskih stanica da kupuje, ako je legalno kupio. Meni je moj kolega, koji je bio pripravnik u vreme kad sam ja bio šef odseka za krvne delikte u našoj upravi dole, rekao, kad su razgovarali sa njim tog dana kad je doveden dole, da je mali bez problema izjavio: žao mi je što ih sve nisam pobio u razredu. To je jedino što je rekao. I to je autentična i tačna priča. To mi je, znači, dečko koji je bio pripravnik, koji je kod mene radio na krvnim deliktima, to mi je rekao. Sad je već on isto iskusan policajac i tako dalje. Žao mi je što ih nisam sve pobio. A to je rečenica koju treba jako dobro izanalizirati šta stoji iza toga. Naravno. Terminologiju, smrtonosnu napravu, ali smrtonosna naprava ne može da bude čovek po našim odredbama našeg zakonodavstva. To može da bude eksploziv, hemijsko sredstvo, biološko sredstvo. On ima molotovljeve, koktele i pištolj. A on je mašina za proizvodnju smrti bio. I što je napred stavio molotovljeve, staviće koktele. Ali mi negde računamo uvek, da postoji znači da je opalio neko prema njemu. Ja ne kažem kajanje u smislu toga šta je napravio. Jasno nam je kao dan da to u tom detetu ne postoji. Ono zbog čega smo mi očekivali da će se on kajati je to što nikada više neće videti ulicu, porodicu, slobodu, što nikada neće imati karijeru, devojku. Mi smo pomislili da kada mu to stigne do svesti, kada bude shvatio da neće proći, nego da mu je to život, četiri zida, najverovatnije potpuno sam. Ja mislim da on vrlo dobro poznaje svoja prava, da izučuje sve do besvesti i da zna i da će to što ste vi rekli moći da se dogodi, ali uz mnogo muke da se primene odredbe zakona o psihijatrijskim bolesnicima, to je o zaštiti njihovih lica sa mentalnim oboljenjima. To je stvar njegovog karaktera, on je zdrava osoba. I da će morati veštaci na svih veštaci da svakih 5 mjeseci pišu da je on opasan po okolinu i da ga drže. Treba naći veštake koji će to da potvrde i koji će to da odrade. U Mali je svestan svoje situacije, sasvim sam siguran. A šta ako ga neko slobodi? Šta znači? Samo da vas... Izvinite, nisam... A šta ako neko za 2, 3, 5 godina, neko od lekarske komisije kaže da sve u redu je, možemo ga pustiti na slobodu. Ne 3-5, za 15, isto, 20. Nebitan je vremenski rok. Šta ako imaju obećanje? Ja zato opet se vraćam na Popovu priču. Ovo je previše ozbiljna situacija da bi se gledalo površno. Apropo lekara, što Jovana sad napada mene ovde, situacija sledeća. Jedne godine, dečko koji je absolvent na Fakultetu istorije i umetnosti, mogu da kažem kako se zove, pošto nalazi se tamo gde se nalazi, ubio je svoju devojku od 17 godina, zakloje, bez ikakvog razloga, u bekstvu. Mi smo uspjeli da ga pronađemo i uhapsimo ga tog istog dana.
šta, ustanovili smo da on ima težak strukturalni poremećaj ličnosti. Ili bolje ti reći šizofreniju. Absolvent je na fakultetu istorije umetnosti. S njim nije moglo da se razgovara. Da sad ne repliciram zašto, kako. On je po nalogu tužioca napisana je jedan izveštaj, priveden je u tužilaštvo, određen mu pritvor i tako dalje i tako dalje. Kroz neki dalji naš rad mi smo utvrdili sledeće. Njegovi roditelji su pedijatri. Oni su primetili kao lekari kod njega da on ima ozbiljan strukturalni poremećaj ličnosti. Da se ne bi oni blamirali po njihovom shvatanju javnosti među svojim kolegama, oni su ga na svoju ruku lečili kao pedijatri. A dečko je ustanovljeno imao težak oblik manijakalne šizofrenije. A oni su ga na svoju ruku lečili i dok su ti lekovi imali dejstvo u jednom periodu njegove bolesti, on je studirao, imao tu devojčicu, polagao ispite i tako dalje i tako dalje. To hoću da kažem. Kad je popustila terapija? Kad je popustila terapija, desi se šta se desi. Ja sam hteo da napišem roditeljima krivičnu prijavu za nesavesno lečenje koje je prouzrokovalo što je prouzrokovalo. Pozovem tužioca, sve mu to objasnim i on meni kaže, ma daj bre Pope, pusti sad te tvoje fantazije. Kaže, treba ja da se ovde zameram Lekarskoj komori Srbije. To je njegovo objašnjenje bilo. Sve je lako proverljivo, dobro. Ovo što pričam. Dobro, ali... Ajmo da uključimo gledalce, pa ćemo... Ovde ništa nije dobro. Pa dobro, ali ne možemo tako ne može da razgovaramo, znate, lekari ne može. Hoćete, čekaj polako, hoćete da nam navedem dosta slučajeva iz prakse gde su doktori svojom nemarnošću prouzrokovali smrt drugih lica. Ne može za policiju. Ne može za policiju to da se kaže. Jer mi nemamo status božanstva u ovom društvu. Nego smo izvrgnuti najstrašnijim stvari. Imaju, imaju, imaju. A pazite, i deca vojnih lica su često izvršujući krivičnih dela. Evo, ja sam dete vojnog lica, pa nisam izvršio se jedno. Dobro, ti se bacio na drugu stranu. Zato vam i kažem da nećemo da razotkrivanje krivičnih dela. Ne generalizujemo, nego pričamo... Malo smo izvršili. Ajmo da uključimo gledalce. To se zove licemerje, Jovana, sad što pričaš, ali nema veze. Da. Koji segment je licemeren? Dakle... Pa to što govoriš da generalizujemo stvari. Ja ne generalizujem, nego takav status ljudi imaju u mentalitetu našeg naroda. Nosiš mu prase, pečeno jagnje, kolače, koverte, avioni, kamioni. O tome priča. Hoćeš da mi kažeš da to nije tačno? Mislim da se radi iz drugih poriva, radi sobstvenog zdravlja, a ne radi poštovanja. I to je opravdanje, je li tako? Daleko od toga. Pa onda nećemo da komentarišemo. Ali hoću da kažem da to onda ne znači da će im deca biti masovne ubice. Ko je to rekao? Izvini, nemoj mi ubacivati ono usta što nisam rekao. Nemoj to da radiš, nemoj se babiš tim trikovima sitno. I završili smo priču i više nikada nemoj da me zoveš u ovu emisiju. Nikada da ti pamet nije pala. Izvolite, hvala vam na dosadašnjem gostovanju. Pa nema razloga. Pope, ja te molim, ostani. Molim te, ostani. Nisi baš najbolje, ni razumno. Nema potrebe, niko nije ni primoran. Uključit ćemo gledalca pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan. Alo. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, želim. Dobar dan. Malo kasnim u odnosu na vaše izlaganje i seriju, ovaj gospodin što napušta studio, sram ga bilo. Nemojte tako. Ne, dozvoljavam, jer možda i nije pogrešio. Neću, evo stojim na tome. Ne možemo... Ja bih ga samo zapitao šta bi bilo, šta bi uradio da su njegova ili njegovo dete stradalo u tom. Ne, za Zoru moramo, da. Ajmo, ako možemo, ne može, ne. Upravo na strani dece koja su stradala u ovom masakru. To je Zora upravo, da. On je apsolutno na strani dece koja su stradala u ovom masakru.
I ne želim i ne dozvoljavam ni jedna jedina reč i rečenica u tom smislu da se kaže protiv njega. Ne vidim zašto uopšte to dovodite u pitanje. Nesporo mi bi bio sporedan, nevezan za temu. Ispuštujte nas koji smo ovde, a gledaoce zovite u neku drugu emisiju, jer mi imamo toliko mnogo tema, znači o kojima još imamo da pričamo. Kod vas smo, gospodine Saviću, negde zastali, kod tih odredbi zakona. Pa sad vas ponovo pitam, šta bi se konkretno promenilo da se ovo proglasi aktom terorizma, ali vas pitam onda i u kontekstu i odgovornosti i ovoga o čemu smo govorili, da za 5, 10, 15 godina može da se promeni lekarska komisija, promeni se ceo sistem, sve se može očekivati. Ukoliko se stavi ta odrednica terorističkog akta, da li to onda menja i garantuje nama da ubica neće zaista nikada doći do bilo kog vida slobode? Od ovog, nažalost, maloletnog počinioca krivičnog dela, on je krivično neodgovoran i činjenica, ali činjenica da stvarno ovo ima elemente kao posledice terorizma. U mladenovačkom slučaju, ali i u ovom slučaju, kad bi se reklo da je to krivično delo terorizma, mogla bi se primeni ona odredba koja je malo prepročitana iz člana 391. Da bi se tako smirili svi oni obožavaoci izvršilaca krivičnih dela. Ali i kad se proglasi terorizam, mere borbe protiv terorizma su mnogo šire i mnogo brutalnije i mnogo... I dozvoljeno je, državi je dozvoljeno kad je terorizam u pitanju da se brani na sve moguće načine. Znači, šta znači na sve moguće načine? Pa, dozvoljena je upotreblja sile. A nije nego šta ovde može da se uradi, a da sad ne može? Da ne postoji ni jedan organ na svetu koji će reći ne možemo da vam dostavimo taj podatak koji su tražili organi gonjenja naših iz tih i tih razloga. Jer upravo zbog toga što postoje i posebne konvencije i posebni zakoni za borbu protiv terorizma, tu su jednostavno svi u obavezi da postupe po zahtevima organa gonjenja radi rasvetljavanja o terorističkih aktivnosti. U kontekstu ove dece i ovih odraslih... U kontekstu ove dece, znači, ne bi postojala mogućnost, na primer, neka društvena mreža da ne odgovori na zahtev tužilaštva iz tih i tih razloga. Na primer... Ne kažem da će se to desiti u ovom slučaju da neko neće odgovoriti i tako dalje, ali ako se to tretira kao terorizam, onda je to apsolutno isključeno. Ali je objektivna opasnost. Takođe, tokovi novca, šta, kako, dakle, kome i tako dalje kad je u pitanju terorizam. Takođe, govorim uopšteno, kad je u pitanju krivično delo terorizma, posebno... Postoji mu posebna mogućnost, mi svi znamo da ne živimo ispod staklenog zvona, nego ispod svih kamera i mreža i tako dalje. Onda postoji mogućnost korišćenja i svih tih nadzornih kamera koje kontrolišu kontakte svih u nekom širem krugu i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da u slučaju kad se neko delo kvalifikuje kao terorizam, ne postoji mogućnost muva da proleti neopaženo. To je poenta priče. A kad su u pitanju krivični postupci za druga krivična dela, onda je nadležnosti, ova prava, ona prava i tako dalje. Kad je u pitanju terorizam, znači tu se apsolutno primenjuje ono pravilo, nijedan čovek nije ostrovo sam po sebi celina, svaki je čovek deo kontinenta, deo zemlje, jel? Znate i sami kako počinje, za kim zvona zvone. Kad su u pitanju krivična dela terorizma, upravo se to primenjuje, jer ono što se desi na jednom mestu na planeti, automatski se kao domino efekat razlači svuda dalje po svetu. Razumete? Koliko su objektivna? I mi smo iz tog slučaja videli da ono što se desilo u Beogradu je imalo do duše tu internet podršku, kako reče tada zaštitnik građana, za 45 minuta 47 hiljada raznih iz celog sveta, što je, oni su apsolutno ništa manja opasnost od onog koje pobiju ovo voliku jadnu decu u ovoj školi. I ukoliko bi bilo kvalifiku, ukoliko se budu pribavili svi ovi podaci, pa ova za sad sumnja bude mogla se popne na odgovarajući stepen sumnje za krivični progon, za krivično delo terorizma, i onda svi ovi obožavaoci i podržavaoci zločina će
moći da odgovaraju za krivična dela gde je zaprećena kazna od 2 do 10 godina zatvora. Eto, zato je to objektivna opasnost. Objektivna opasnost, po jednoj proceni, ali bez obrazloženja od tih ljudi koji i te dece koje podržavaju, mi imamo osjećaj da postoji. Sa druge strane, oni se i udružuju. Udružuju se po profilima. Koje su šanse, znači, da ovo ne dobije karakteristiku krivičnog dela, da se tome stane na put i koja je druga opcija kažnjavanja? Dakle, ovo čestitanje rođendana, što je vrlo jasna i otvorena podrška, mislim da više od toga ne može i ne treba da postoji. Dakle, oni postoje, njihov način razmišljanja je opasan, njihovo postojanje u ovom društvu je opasno, ima ih više desetina hiljada i organizuju se, tačnije sastaju se po raznim profilima. Šta postoji u pravu, a da možemo protiv njih? Oglašavanje tim društvenim mrežama tih koji pružaju podršku, čestitaju rođendan, je vrlo bitan signal za nadležne državne organe da povedu postupke protiv tih i da posvete pažnju takvim bolesnim umovima. I pokrenuti znači, su neki krivični postupci. To oni se sami prijavljuju i staju u red da država mora sa takvima da ispita šta je njihov povod, šta je njihova želja, šta je... Pritom, postoji i krivično delo izazivanja nereda i panike, koje je malo pre gospodin Popović, koji je, nažalost, otišao. Mislim da je u pitanju bio nesporazum samo, ali i da se na to ne vraćamo, ponovio. Znači, država mora da ima jedan alarm i državni organi, kad se takvi pojave, da im se upali i da posvete takvima dužnu pažnju. Oni su sami zaslužili to i zatražili. Da se država s njima pozabavi radi bezbednosti svih ostalih drugih građana. Da li... A veliki je problem samo jedna stvar. Što se vlasnici tih društvenih mreža i tih najvećih društvenih mreža ponašaju na način da nisu baš saradljivi prema organima gonjenja. To je veliki problem. Na koje vlasnici mislite? Na svetski, ultimativne? Njih nema više od petorice? Da. Dobro. Pazite, tu postoji mogućnost jedna. Mi bi trebali, u susjednim zemljama postoji niz dobro razrađenih mera koje sprečavaju govor mržnje na društvenim mrežama i ovakva oglašavanja na društvenim mrežama, ne samo kao krivičnu odgovornost, nego kažu postoji prekršajna odgovornost, pa ti, ja napišem sad da mi se... Pa tu su lažni profili, pogledajte. Ne, gledajte, ima, gledajte šta, ja napišem da jedna pripadnica, na primjer, uslovno kažem, nevladinog sektora u Crnoj Gori, koja je dobija veliki novac od svih evropskih zemalja i napišem, a u baš je lepa. A mene sudija za prekršaj je onda u Podgorici kažnica 250 evra. Nije mene, zašto? Nego je klijenta jednog koga ja znam kaznio. Znači, za takve reakcije gde smatraju da je uvredio je, može da te kazni i sudija za prekršaj. I treba uvesti odgovornost, prekršajnu odgovornost kao prekršaj društvene discipline na društvenim mrežama. Znači, može to da se razradi. Kod nas taj segment nije dovoljno razrađen da mogu i drugi državni organi, samo oni koji tužilaštvo i se bavi takvim stvarima. Ima jako puno tih lažnih profila koji je tužilaštvo za visokotehnološki kriminal da bi uopšte provalilo. Potreba mu je podrška i saradnja od tih vlasnika, tih društvenih mreža koji su spori i gledaju svoj profit uglavnom. Ali relativno postoje mogućnosti da se otkriju i lažni profili i sve ostalo. Potrebno je tu naš tužilaštvo za organizovani kriminal u posljednje vreme tu dosta dobre rezultate pokazuje. Međutim, potrebna je saradnja, na primjer, ovih koji distribuiraju društvene mreže i sedišta društvenih mreža, Facebooka. To smo sad i rekli. Ono što je sledeće, i sad razgovaramo i kao ljudi, jer ovo jeste pre svega pitanje svih građana Srbije. Najavljaju se snimanje filma. I o detetu. Samo ajdete da to ne promovišemo, molim vas. Možemo to da preskočimo? Možemo to da preskočimo i da ne dajemo ideju i da uopšte svaka priča o tome... A da se stane na... Svaka priča o tome deluje kao podrška toga svega. Ne znam kako da vam kažem, davanje ideje. Ako se to ne zaustavi sada, postoji šansa da se to i desi. Ne mislite da drugačije treba reagovati da onaj koji ima takvu ideju shvati da je u velikoj opasnosti?
ili u nekom obliku opasnosti? Najviše sam čutao, razmišljajući, ipak znajući ko je gospođa Zora Dobričanin, znam Popa šta je radio sa Predragom, se znam dugo. Moje neko mišljenje o državnim institucijama koje zaista nije pozitivno, konkretno u jednom slučaju u Somboru sud je zabranio meni kao stručnom savjetniku da postavljam pitanja veštaku zato što želim da srušim njegov nalaz i mišljenje, što je moj osnovni zadatak. To se dešava. Ali apropo, da li smo mi sigurni, s obzirom da znamo ko su roditelji malo Kosta, da li taj Kosta ima neke veze? Možda te veze neće isplivati sada, nego apropo za godinu, dve, tri, pet, i da će komisija proglasiti ga da je on sada sposoban za život, već spremljeno. Kako se tome staje na put? Nikako. Ako ga komisija oslobodi i kaže da je on sada psihički zdrava osoba koja je spremna da se reintegriše... Ali čekajte, tog momenta se gubi svaki socijalni mir i vi shvatite koju bi težinu. Odlazi on odavde, svet je ogroman, odlazi odavde iz Srbije, odlazi, ako imaju dovoljno novca, otići će bilo gde kao osoba o kojoj neće postojati nikakav identitet. Ja vam govorim kako bi reagovala srpska javnost i sada i za 20 godina. Ama kako će znati? Neće znati. Ko će znati? Ovo će trajati još jedno određeno vremenu. Mislite da se neće znati? Znaće se, naravno, i ovaj predmet će biti pod budnim okom javnosti. Verujte, dok postoje, vidite, te porodice, tu imate mnogo unesrećenih porodica u krajnjem slučaju. Ako opštoj javnosti, organima gonjenja i tako dalje popusti pažnja u unesrećenim porodicama, sigurno neće, verujte. Učestvili smo oboje u jednoj televiziji, u jednoj emisiji. Ovdje imate mnogo ljudi. Za onaj slučaj, znam, razumijem što mi govorite, ali za slučaj ovih, kako se zove, što su spaljeni, porodica... Đokić. Ili Đokić, ili kako? U Nišu. Da, bili smo u emisiji što je onaj na pumpi, što je kupio gorivo, što je onaj što diluje devize. To je Đokić. Džonić. Džonić, da. Mi se i ne sjećamo, namjerno sam ovako rekao, ne sjećamo se ni imena, a to je bilo isto jedan stravičan zločin da je troje. Ovo će biti sada i za određen period godina. On će inkognito nestati iz Srbije. Ne verujem da to može da se desi iskreno. Ma može, ja ovdje... Mislim, to je strah svih, to je potencijalni, to je najveći strah svih roditelja i svih porodica oštećenih uopšte. Ako Zoro, može da se desi, i mislim svih građana Srbije, izvinite, svako kome je sreo je rekao, molim te Zoro, reci mi da on neće izaći. Verujte, znači, to ne samo... Za pet godina će doći drugi problemi. Ja sam rekla zaista da uopšte ne mogu da očekujem. Vi, Jovana, znate da je ovde bila porodica iz Novog Pazara, čiji sin je osuđen za ubistvo policajca, gostovali su ovde kod vas, koji služi kaznu zatvora 30 godina za zločin koji dečko nije izvršio. Oni su sad skoro pisali predsjedniku Republike, dobili su protokolarni odgovor da se uputi na Ministarstvo pravde. Znači, oni jednostavno u ovom sada pravosudnom sistemu nemaju kome da se obrate za očigledne greške koje su urađene prema njemu. Dobro, ovdje je prevelika, vi shvatate da je ovo najveća rana naše nacije. Ama slažem se. Zato vam kažem, dakle, ovaj slučaj ne može da se poredi ni sa jednim. Ama slažem se, imamo veliku Ivanču, niko se ne seća. Ne može ni da nabrijam u žitištu, ja sam upoznao jedna od tih devojaka koja je stradila i išla sa mojom čerkom. Da, kažem nešto. Ja vam garantujem da roditelji ove stradale dece neće postojati jedan dan dok su živi i oni, njihova braća i sestre, da ne obraćaju i budno ne prate ovaj postupak što se tu dešava. Sve se slažem. Apsolutno sigurna. Ajmo onda da vidimo, mogu vas, Peđe, da zamolim, koji su tipovi institucija koji su pravno u službi toga da on nikada ne izađe. Ja ne znam da li postoje specijalne bolnice, zatvorske bolnice, da li postoji ta zatvorska ćelija opet pa mora da ima neku drugu vrstu presude. Da li Srbija ima ustanovu koja bi mogla njega da drži u ovim uslovima kako ga drži sad, da ga drži do kraja života? Nema. Nema. Nema u ovom trenutku, u ovom njegovom uzrastu. Nema specijalne zatvorene zatvorske bolnice za smeštaj maloletnika u ovom. Peđa, ali ne može da bude zatvorska bolnica? Ne može ni zatvorska, ali ajde, ne postoji... On je sada u adekvatnoj ustanovi i mislim... Sada, ali nemamo, tu je...
tu nemamo, nemamo objasnjeno. Imamo i izmene tog zakona i tako dalje. To treba će izmene, jer se nismo mogli složiti ministarstvo zdravlja, pravde i socijalne zaštite. Javna rasprava se zatvara 9. vezano za taj zakon i... Napravit će, pretpostavljam, instituciju koja će biti adekvatna kada on napuni već... Za 4 godine je punoletan. Pa punoletan je, onda bi, pazite, ovo u ovom trenutku, malo pre neko reče da je o njemu brine sudska straža. Da. Ja ne znam ko o njemu, ko... Da li je policija ili sudska straža? Gospodin Popović mi je ispravio, ja sam rekla da vodi računa MUP Srbije, on mi je ispravio da nisu pitanju policije, nego sudska straža. Ne znam ko uopšte vodi brigu, mislim da bi morala policija, sudska straža je zadužena za ustanove u izvršenju krivičnih sankcija i pod upravom je za izvršenje krivičnih sankcija i sudska straža znači brine o pritvorima, KP domovima i specijalnoj ovoj i o specijalnoj bolnici, ovo psihijatrijskoj bolnici. Znači, sudska straža je kod nas opet treća oružana sila u državi, ali njena ovlašćenja bi također trebalo revidirati i doneti poseban jedan zakon i napraviti sudsku policiju adekvatno iskustvima drugih razvijenih zemalja, jer ipak sudska straža ima manja ovlašćenja nego sudska policija i ta sudska policija bi mogla da se, na primjer, brine i o zaštiti sudija, javnih tužilaca i da bude, da i njima... Vi imate, naravno, imate i ko se o tome... Ima, ali to sad radi redovna policija. Međutim, sudska policija bi imala nešto veće ovlašćenja nego sudska straža. Sudska straža, znači, pripadnici sudske straže mogu da budu naoružani u objektima koji su pod nadležnošću uprave za izvršenje krivičnih sankcija. Van tih objekata su nešto strožija pravila za njihovo nošenje oružje, za upotrebu oružja. Tako da, ja se nadam da je ovdje, da je tačna informacija da policija brine brigu u toj zdravstvenoj ustanovi o faktički bezbednosti tog prostora gdje se ovaj nalazi, a i njegovom, da on ne napusti tu ustanovu i ne pobegne. Ajmo da vidimo, osim uslova, da li je i pravno ovo mjesto gdje je on sada, nešto gdje on može da provede ostatak života? To je jedino mjesto koje je za njega adekvatno sada i on tu može da ostane onoliko koliko bude procenjeno da to bude potrebno. Ali to može da bude do kraja života? Pa ja ne znam, pripitanje je neadekvatno, kako da vam kažem. Ako vam ja kažem, on tu može da ostane onoliko koliko je potrebno, to znači onoliko koliko je potrebno dani, meseci, godine, desetine godina i tako dalje. Ja sam odgovorila vrlo precizno. Ono što hoću da kažem, i ovo što se dešava u javnosti i ta podrška o zločinu od određenog dela javnosti i sam taj zločin nesagledivih razmera su nešto što zahteva da se svi osvestimo i probudimo i ja sam o tome već govorila. Mislim da je neophodno pre svega da se deci od početka u školama daju nekakve smernice, a ne samo da im se priča kako oni imaju dečija prava, nesamerljiva i tako dalje, kako im niko ništa, ne sme niko da ih pogleda krivo, da vikne na njih, da ne znam ni ja šta. A i sad, ne smeju oni koji brinu o njima, roditelji i škola, a sme bilo ko na ulici. Treba decu upozoriti na opasnosti koje ih vrebaju, kako sa interneta, tako i sa ulice u neposrednim tim kontaktima. Da postoje neke zle čike i vidljive i nevidljive. Roditelji brinu o tome ko deci dolazi u kuću od drugara sa ulice, ali ne brine. Ko dolazi u njihovu kuću, u njihove živote i njihove mozgove, nedovoljno brinu ili su nedovoljno obučeni da brinu. Ko dolazi u posetu toj njihovoj deci sa interneta. Znate, mi smo to očekivali od anketnog odbora. Dakle, sa interneta. Samo polako, molim vas. Znači, ne treba, neophodno je da se u škole u okviru tog građanskog vaspitanja koji predmet imamo u ovom trenutku i koji su časovi za gubljenje, na primjer u okviru tog građanskog vaspitanja, da se uvede određeni fond časova bezbednost na internetu, određeni fond časova bezbednost uopšte u životu, u fizičkim kontaktima s ljudima, da jedan deo o porodici, jedan deo krivični zakonik, na primjer, gde bi se deca upoznala sa osnovnim elementima
određenih krivičnih dela i sa osnovnim krivično-pravnim institutima. A ono što se pominjalo posete tom, zatvorima... Samo da završimo ko može. I u tom smislu mislim da bi jako dobro moglo takvom vrstom edukacije dece da se preventivno deluje. Ja sam već rekla u nekoj emisiji, možda bilo čak i ovdje kod vas, da sam imala klijenta koji ima 19 godina, koji nije znao, iskreno vidim da nije znao, verujem da nije znao, ubedio me apsolutno, nije znao, naravno nije mogao u to da ubedi sud ni tužilaštvo, da on nije znao da je krivično delo ako on spoji jednog i drugog, jednog koji prodaje drogu i drugog koji hoće da kupi drogu. On nije znao da je to krivično delo za koje će dobiti minimum 3 godine zatvora. I dobio je. Znate? Znači, on to nije znao. Također, koliko ima onih koji ne znaju da ako donesu marihuanu ili kokain na svoj rođendan i posluže društvo, a da im to niko ne plati, oni ne znaju da je to krivično delo. A to je ozbiljno krivično delo za koje se obavezno ide u zatvor, to je omogućavanje uživanja. Razumete? Znači, nemate tu vrstu spoznaje kod dece, jer ih to niko nije naučio. A sigurna sam da makar polovina njih ne bi izvršilo to krivično delo da su to znali. Također, imate sad krivično delo proganjanja gdje pošalje 3 poruke devojčici kojima se sviđa i već uđe u krivično delo proganjanja. Razumete? Tako da imate niz tih nekih krivičnih dela sa kojim bi bilo jako važno i dobro da se deca upoznaju. Pa ne znam, imate ugrožavanje sigurnosti gdje dođe i kaže sve ću da vas pobijem, ili sve ćemo da vas pobijemo, jel tako Peđa, ode u jako ozbiljno krivično delo. U stvari to je ono, u mnogo slučajeva to je žargonski, realno. Znate? Ali... Ili treba ih pobiti, treba ih sve ubiti, treba i tako dalje. Znači, jako je važna edukacija. Također, kad su u pitanju seksualni delikti, kako se to kaže u javnosti, krivična dela ili krivična dela protiv polnih sloboda. Jako je važno da svi znaju, da deca još od tog uzrasta znaju na koji način vrše krivična dela i da se usmere. To je neophodno. Meni za tako nešto, ja mislim da za tako nešto nije potreban bukvalno baš nikakav anketni odbor. Postoji valjda neko ko u ovoj školi vodi, koji u ovoj zemlji vodi računa o školskom programu, pa također i o školskom programu tih časova građanskog vaspitanja, pa eto, neka te časove popune s tim, dok ne odluče da sa fizikom i hemijom, što ja pričam o 7-8 zadnjih godina, uvedu krivično pravo u škole. Za početak, neka pozivaju stručnjake. Što se tiče makar tog pravnog dela, sigurna sam da će sve kolege pristati da pomognu i da to besplatno pro bono rade svi advokati, da daju takav svoj doprinos, jer osim toga to su advokati i dužni po advokatskom kodeksu. I svi će dati doprinos tako što će odlaziti u škole, držati deci predavanja i tako dalje i tako dalje. Mislim da moram da je ovo slučaj koji otvara mnoga pitanja i da je neophodno da problemi odmah krenu da se rešavaju na cilju prevencije, jer postoji, znači, imate društvenu dispoziciju i sankciju ukoliko se ne poštuje dispozicija. Ali smo se sad prvi put suočili i to za najteže krivično delo koje se desilo, znači, od Kragujevačkog oktobra do sada, kad su streljani silni oni đaci u Kragujevcu 21. oktobra, jel? Znači, desio se zločin bez kazne zato što onaj koji je počinio ovo katastrofalno ubistvo ne može da bude kažnjen jer je ispod radara krivične odgovornosti, nema 14 godina. Ostaje mi da vam se zahvalim na ovom razgovoru. Ono što smo trebali da izvučemo i čime ćemo se baviti od ove emisije nadalje je upravo to, da se vrati nastavnicima i roditeljima ono pravo na koje smo u Srbiji navikli. I da deca znaju da pravo je jednako odgovornost. Jeste. Hvala vam puno na učešću u današnjoj emisiji, a ovo je nešto čime ćemo se baviti od ove emisije pa u budućnosti.